Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite intervju produkcije Balkaninfo, moje ime je Nemanja Oblaković. Moja današnja gošća je Lidija Vukićević, glumica. Dobro nam došli po drugi put. Hvala Nemanja i ja moram da kažem na samom početku da sam presrećna što ste me pozvali u emisiju Balkaninfo po drugi put, zato što sam posle prve rekla da posle te emisije i intervjua koji ste vodili sa mnom skoro dva sata, ja apsolutno više ne moram da dam niti jedan jedini intervju do kraja svog života, zato što je tu apsolutno bilo koncipirana, bila cela esencija mog života i mog poslovnih svih mojih onoga što sam radila. Tako da, ja sam bila presrećna i prezadovoljna i to je emisija, intervju koji je kod mene projekat. Hvala vam, zbog toga mi u suštini radimo da bi dobijali takve utiske. Ono što se promenilo od našeg poslednjeg i prvog razgovora u sklopu Balkaninfa jesu imena, ali je tema ostala ista. Više na repertoaru nisu Mika i Milena, sada su Branislav, Danijela, od skora i jedna Merima. Da. Ja moram da kažem da čini mi se da kad čovjek postane većinski vlasnik svog života, kao što sam ja, on nedopustivo je da nema stav. E sada, ja sam iskreno rečeno imala stav i sa 21 i sa 22 godine, ali znači morate da imate stav o nečemu što, kako novine i svi portali prenose, drma Srbiju i drma celu Srbiju, sav narod se podigao. Što hoću da kažem, sa tim stavom naravno ne moraju svi da se slažu, niti treba da se slažu svi. Čak ja i ne bih voljela da su se složili svi sa mojim stavom. Ima Petrarka jednu divnu rečenicu, kaže, kad bi se moji soneti dopadali, svakome smatrao bih ogavnim. I to je tačno. Zamislite kad bi mene svi voljeli, kad bi se svi slagali sa mojim stavom. A moj stav je već poznat, pretpostavljam, dobrom delu nacije, da nema osude bez presude. Nekako su odmah počeli da se pojavljuju ljudi i ovako ljudi koji se ne bave javnim poslom, ali i kolege, veliki broj, ne svi, koji su osudili Branislava Lečića. Znate kako, osudili su i mene, ja znam i na Twitteru i po nekim portalima i da li je moguće i šta je moguće, to što su me oni osudili mogu da sude do preko sutra, ništa neće, verujte, uticati na kvalitet mog života. Kad kažem kvalitet mog života, pre svega mislim na duhovni neki mir koji ja imam i koji sam ja tokom godina uspela da napravim u sebi, da stvorim i da živim tako da ne može ništa da me poremeti, da me izmesti i ostalo, ali da mogu uvek da kažem ono što mislim. Ne reći ono što mislite je verovatno lakše. Idete linijom manjeg otpora. Što ja da se mešam, da mene novine pozivaju, međutim ja nisam takav čovjek. Ja sam nekako uvek išla i ispoštovala sebe. Tako i u ovom slučaju. Smatram da je nedostojno jednog čoveka, da je neprimereno, da je dovoljno ne znam koju reč da upotrebim, a da ne povredim one koji misle suprotno, ali u svakom slučaju neprimereno osuđivati čoveka za koga ne znamo još, za taj slučaj ne znamo još ništa. Znači, niti je osuđen, niti je dobio presudu, ali je dobio presudu od svojih kolega. Dobio je presudu od Bikovića, dobio je presudu od Mire Karanović. Mislim da to pripada površnim ljudima. Oni su se čak deklarisali da neće da glume sa njim u istoj predstavi. Zamislite tu vrstu površnosti, pa to je strašno. Koji može biti potencijalni motiv Miloša Bikovića da stane na čelo tih 13 ili 17 glumaca koji odbijaju saradnju sa Lečićem u predstavi Kad su cvetale tikve?
Ja ne znam koji može motiv da bude, stvarno se dublje nisam bavila, zato što me se njihovom karijerom nisam bavila, niti Bikovićevom, niti karijerom Mire Karanović, a pritom ove imamo Mira Karanović koja se, samo da kažem da ja ovdje uopšte ne mislim niti da su oni loši glumci, ali odmah se da kažeš da oni su divni glumci, to što su oni divni glumci, divni su glumci, ali moramo da razlikujemo neke stvari, postoje dobri glumci i loši ljudi, na primjer, ili površni ljudi, ja ću ih nazovem u ovom slučaju površnim ljudima. I mi smo mogli da kažemo za Miru Karanović, nećemo da glumimo više sa njom posle filma Krvi, u zemlji krvi, u zemlji krvi i meda, jel tako? Gde je ona najstrašnije opljuvala po našem narodu. Mislim, mogli smo da kažemo, nećemo, jednostavno, to je sramota, to je ovako, to je onako, ne želimo. Niko je ništa nije rekao. I celog života ona zagovara nešto, neku drugu stranu i celog života ona nekom sudi. I stalno se neko tu, mislim, prvo ne razumem, svi se pozivaju na hrišćanstvo, svi su oni hrišćani, svi oni idu u crkvu, svi oni pale sveće. Pa ako je tako, onda se ponašajte u skladu sa tim. Nemojte da donosite sud, niste vi sud. Sad je kako, meni je to, kad su napali, a sad zašto govorim, ne, zašto ja ne osuđujem Lečića? Ne znamo, nisam bila tamo, ne znam šta se tu tačno dogodilo. Znači, da mene ne shvate ljudi pogrešno, ja sam za svaku osudu silovanja. I što se tiče, kako da kažem, bilo kakvog nasilničkog ponašanja, pogotovo silovanja, ja bih uvela zakon da se to po kratkom postupku reši. Ne možete vi da idete u crkvu i da dajete sud ad hoc, tako, zato što vam se to tako učinilo. Pa ne može nešto da vam se učini. To su velike osude, to su ogromne osude. Oni kažu, mi štitimo. Ja štitim isto, pogotovo, mislim, žene koje su silovane, pa ja bih smrtnu kaznu za to dala. Ja bih uvela smrtnu kaznu kod nas. Znači, da me ljudi ne shvate pogrešno. Ali, ne možemo da kamenujemo, ne možemo bez presude, pa onda bi trebalo ukinuti sve institucije, i Palatu pravde, i prvi, drugi, treći, četvrti opštinski sud, onda bi trebalo uopšte da ne postoji sudstvo kod nas, ako se mi bavimo tim. Znate, kad sam, da, moram ovo da kažem, a zašto govorim o Lečiću da prosto ne mogu da ga osudim ovako? Zato što ja Leku znam kad sam imala 21 godinu. Znači, od svoje 21. godine. On je stariji od mene, ne znam koliko, ali uglavnom, provodili smo dane i noći, ja i sa moje klase, drugovi, drugarice, Leka, mnogo puta smo snimali po nekim raznoraznim hotelima gde smo ostajali do kasno uveče, ali apsolutno nikada nikakvu naznaku nisam videla da je prema bilo kom imao takav neki odnos. Apsolutno ne. Znači, to je ono što ja govorim iz svog iskustva i ono što ja znam o njemu. Pa, u suštini, ako mi dozvolite, to jeste jedino što vi kao kolega možete izneti, jer jedino, istinu je. Zna potencijalno dvoje ljudi, ukoliko i njima sve to nije izobličila kroz vreme. Apsolutno. Znači, ja ga godinama znam i ja na osnovu toga donosim svoju konstataciju o njemu. Oni su svi sad dušebrižnici i oni svi sad brinu o devojkama, ženama koje su potencijalno bile silovane. Ali oni uopšte ne razmišljaju da ako to se ispostavi da nije tako, da će onda nositi taj krst za ceo život. S druge strane, on ima troje dece, koliko ja znam, dve ćerke, ima sina. Zamislite to, pa vi nekog tako tek površno osudite. Zato kažem, ne sme to da se radi. Kad sam pročitala u novinama da je za tu situaciju koja se dogodila, meni je odmah asocijacija bila na Rajanovu kći. To je antologijski film, on je 1970. sniman, a radnja se dešava negde prvi svetski rat, znači 1914. do 1918. ali je konkretno negde 1917. 1918. To bih nazvala žanrom romantično kostimirana drama, na primjer. Gde ženu kamenuju, gde jedna horda ljudi koja je prevarila muža, sad nije ni bitno, to su neki drugi, neka druga situacija, ali je kamenuju do te mere da ona sva krvava odlazi, jedva uspeva da izađe iz tog grada, kamenuju zato što je narod sudi.
Tamo gde narod sudi, gde masa sudi, to je toliko strašno i toliko diskutabilno i toliko opasno da ja nemam reči. To isto me podsjetilo na divan roman Siniše Kovačevića Vreme vrana. Isto Prvi svetski rat, isto negde ovaj kraj Prvog svetskog rata, 1918. godina, Beograd, gde se pojavljuju neke strašne osude, gde čak i vrane napadaju grad, pa napadaju i nebo, pa je, nebo postaje jedan crni oblak. Znači, to je meni asocijacija na to. Nadam se da će ovaj roman Siniše Kovačevića da bude postavljen u Narodnom našem nacionalnom teatru i da ćemo ga gledati kao što smo gledali Veliku dramu. Eto, to se iskreno nadam da će da prepozna oni koji treba da prepoznaju da je to odličan roman. Vi ste naveli u vašoj izjavi upravo to da su glumci postali horda koja je spremna da linčuje i da kamenuje, i onda dolazimo do pitanja gde je individualnost, gde su ti karakteri koji bi trebali da predstave različite likove pred ekranima? Nema ih. Eto, videli smo, ovo vam je ispit gde vidimo da ih nema. Znate šta, to vam je kao ono gde prestaje umetnost, pojavljuju se kritičari. Završava se istorija, pojavljuju se istoričari. Morala nigde, a svi su moralisti. Otprilike je to tako. Svi morališu. Ali sad ću nešto, ima vrlo zanimljivo. Ja sam bila u mnogo situacija. Sad da potkrepim ovo što kaže moralisti, a morala nigde. Sigurno sam se u životu našla u nekih, a najmanje 20 situacija. Poslednji put, možda pre 2 godine, na moje pijaci, gde je čovek odjedanput pao. Nikomu nije prišao. Ja sam pritrčala da vidim šta je, ali treba pomoć. Oni su meni rekli ovako, pošto tu na moje pijaci mi znaju, ma pusti ga, Lidija, on je pijan. Pa sam rekla, šta to znači, on je pijan? Treba da pustimo čoveka da umre što je pijan. Verujte, svi samo demagogijom se bave. I nekakvom filozofskom hrestomatijom i nekakvom dijalektičkom Hegelovom metodom, i svi su spremni to da pričaju, a niko ništa konkretno da uradi. Niko, kad je neki problem, kad je nešto, vi mislite da su videli možda silovanje na ulici, da bi neko prišao? Boga mi, teško. Ja bih uletela, ja sam takav tip, ja sam uletela već. Ja sam bila u situaciji da mi u Cvjetiti Zuzorić, pored 10 muškaraca, devojka stane i kaže, molim te, otprati me kući. Ja sam ja jedina bila koja je zaštitila, toliko koliko sam ja mogla, ali sam dala sve od sebe, i fizički i psihički. Znači, ja sam čovek koji hoće da stane, koji hoće da uleti, koji hoće da pomogne, a ne da priča, a pogotovo ne na osnovu tako nečega, nekog utiska. To je utisak. To je njihov utisak da je to stvarno tako bilo. Niti vi, niti ja nismo bili tamo. Mi ne znamo šta se tamo dogodilo. Leka je prošao poligraf. Dalje je u rukama suda, jel' tako? Oni će da nađu način. Jedino šta je ono što mene intrigira ovako kad ja razmišljam, to je zašto posle toliko godina? Zašto Merima posle 40 godina? Zašto posle 8 i 9 godina? Pritom je, ta glumica, ja ne znam kako se zove, Steindor, mislim, stvarno, ja se izvinjavam. Daniela Steindor. Daniela. Zašto je Daniela bila u Americi, snimila film o seksualnom zlostavljanju, pa se vratila ovde, pa mislim, eto, to su meni, ne osuđujem. Jednostavno, ja se pitam. Bila je i ta najava u trenucima kada je navodno dala izjavu sudstvu, kasnije se ispostavilo da nije u tom predviđenom roku dostavila potrebne dokaze. Njena izjava, kako već ima napisan scenario za seriju koja će se baviti tom osetljivom problematikom. Mislim, to su sve neke stvari koje ukazuju na nekakvu režiju. Nekakvu režiju. U ime čega, zbog čega, ne znam. Ali pogrešan način i pogrešan put. Pre svega, ako ste silovani, onda pričate sa nadležnim organima, pričate sa sudom, a ne pričate sa celom Srbijom. Je li tako? Mislim, zašto bih ja to sad obelodanila tako? Samo da bih nekoga uništila. Jer mi je želja da nekog uništim. Zašto razgovor preko cele države?
To se lepo zna se kako se radi. I opet postavljam pitanje, kao i prošli put što sam postavila za Miku Antića, za Miku Aleksića. Gde su roditelji, gde je uloga roditelja u svemu tome? Kako je moguće ne videti svoje silovano dete koje dođe uveče kući, možda ajde, te večeri nisu bili tu, ali kako kroz vreme, kako izgleda silovana devojka? Silovana žena, strašna. U psihičkom, sa psihičkim problemima i one to same govore, da one to nose, da se bore sa tim, da... Gde je uloga roditelja da ne prepoznaju to? Kako je moguće ne prepoznati to? Pa možda postoji makar teoretska mogućnost da nisu imali šta da prepoznaju. Ali sve ste rekli. Ako nisu imali šta da prepoznaju, onda ne znam kako to podvodimo pod silovanje. Mislim, ja sam zaista za potpuno i za jednu apsolutnu iskrenost i treba kazniti svakog apsolutno ko je načinio tako nešto. Znači, ja ne branim Lečića sad pa kažem, ne, on to nije uradio. Ja govorim moje iskustvo sa njim, koje je fantastično. Znači, govorim to. Žene, ne znam, ne poznajem lično koje su ga osudile, ali ne mogu da shvatim narod i kolege koje osuđuju osuda bez presude, ne može da postoje. To nije ljudski. To nije ljudski. Mislim, to je meni stvarno strašno. To je, evo, navela sam primere. To je Prvi svetski rat, to je to neko vreme potpuno drugo, kad se možda moglo tako. Ali pazite, mi smo valjda napredovali tehnološki i kako god hoćete. Mi smo uređena pravna država gde ima neko ko se time bavi. Ne možemo svi da se bavimo. A inače smo mi narod koji voli da osuđuje. Da vam kažem, je strašno. Srbi će da pre utroše energiju da osude nego da vas pohvale u nečemu i da vam daju neki vetar u leđa. Zašto je to tako, ja zaista ne znam. Meni je to strašno, ali mislim da nekako to otpuštanje emocionalnog otrova koji nose u sebi upravo ti ljudi koji bljuju i pljuju po nekome, za koga još ne znaju da li jeste ili nije, počinje iz ljubavi prema sebi. Mislim da ti ljudi dovoljno ne vole sebe. Jer kad vi volite sebe i kad se bavite dušom svojom, kad se bavite svojim sadržajem, vi nemate tu koncentraciju te emocionalne toliko gotrova, te rezigniranosti. Vi to nešto, vi onda prosto hoćete da eto, meni će da bude lakše, evo i on i evo i on. Pa bavite se ljudi svojim životima, man, pustite ljude, ima ko će to da radi. Nemojte tamo da piskarate, da pišete sve i svašta i da sebe na neki način olakšavate svoj problem. Gledajte svoj problem, rešavajte sebe i živite svoje živote. 100 puta sam rekla, ne gledajte u tuđe dvorište, gledajte u svoje. Lakše će da vam bude. Dođite do nekog mira u sebi. Dođite do tog mira, drugačije se posmatra, drugačije gledate na stvari, drugačije koračate, drugačije zračite, sve je drugačije. Pre nego što se osvrnemo na pojedinačne izjave aktera koje ste pominjali, tačnije sudionika sa strane, da li doživljavamo možda neki vid prelivanja sa zapada, gde preduslov za ulogu postaje to da ste žrtva, da ste silovani, da ste tamnoputi, da ste milioner iz Blata, jer ukoliko ste milioner koji je to poreklom i ukoliko potrudite svoj sjaj, to nije priča za male ekrane. Verujte da ako je to tako, ne znam, ali ako je to tako, da smo mi onda duboko posrnuli. I mi onda ne možemo da očekujemo uopšte da idemo jednom uzlaznom putanjom u bilo kom segmentu i u kulturi, uopšte kao društvo. To je onda katastrofa, to je onda velika crna rupa koju je dobro Ksenija Zečević, ja sam mnogo volila Kseniju Zečević i ona pored toga što je bila sjajan pijanista, ona je pisala fantastičnu poeziju i ona kao da je bila vidovita, eto ja imam komplet njene te poezije koje je napisala i ona je u jednoj rečenici je stavila da svet postaje crna rupa u kome će samo da se čuju da odzvanja gak, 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 tupo i ništa, bez ikakve emocije, bez ikakvog humanog, samo to tupo neko
neke olupine, ja se bojim da idemo ka tome, ako se dođe do toga da je ovo što ste vi sada rekli tačno. Da preduslov... Znate kako? Ja sam rekla jednu rečenicu kako to... Ja do sad nisam bila sinulovana, 33 i nešto godina sam u poslu. I to su osudili. Odmah su skočili. Pa ne znamo. Pa su oni imali varijacije i permutacije na tu moju rečenicu i ne znam šta sve. Opet počinjemo. Nemojte da mislite... ja sam to htjela da kažem, da ja nisam bila u situacijama nekim da mi se udvaraju neki producenti koji produciraju film u kome ja igram, koji su tada imali 70 i nešto godina, a ja sam imala 23. Ja se sećam, na jednoj večeri sedeli smo u Lepenskom viru, Bata Živojinović i ja, taj producent koji je finansirao film, i ne znam, bila je cela ekipa. Sve vreme se taj čovjek meni udvara. Znači, sve vreme. Ne kažem da je bio nešto, da nije imao manire, ali vi prepoznate da, mislim, prvo je neprimereno da se jedan čovjek koji može deda u tom trenutku da mi bude, da mi se udvara. Verujte, po cenu da izgubim ulogu, da izgubim film, da napravim problem u ekipi, ja sam se mrtva hladno okrenula i rekla: gospodine, zar vi ne mislite da shodno vašim godinama bi trebalo u ovo vreme da ste u krevetu? Na što me Bata Živojinović poljubio i rekao: ma ti si, volim te i obožavam te. Ja sam uvek sa Batom imala odličan odnos, zato što je on poštovao taj jasan stav. Jer ne možete vi da zarad toga sad sam ja mogla da mislim i ovako: ja, on je producent, on daje pare, ja ću da izgubim ulogu. Pa šta ću da izgubim ulogu? Pa nek izgubim sve žive uloge. Pa ne moram uopšte da budem u tom filmu. Eto, prekidam ugovor, odlazim, doviđenja, ali odlazim srećna i zadovoljna. Odlazim, niko me nije primorao, ja inače ultimatum me prezirem. Znači, ako mi neko postavi ultimatum, ma nudio mi ceo Beograd na dlanu, ja ću da to prezrem. Znači, to ultimatum. Ako ovo, e onda ovo. Ja nisam čovjek koji je za ultimatume, bilo koje vrste. Znači, ne moram ništa, ja ću se snaći. Ne moram glumom da se vanju, 100 puta sam rekla. Ali morate da imate stav, morate da imate taj jasan stav od početka svoje karijere. Kao što se deca vaspitavaju onog trenutka kada se rode. Znači, čim se rodi dete, od prvog dana počinje da se vaspitava. A ne vaspitava se, čekaj dok poraste. Dok poraste, gotovo, kraj, ispustili ste već mnogo što šta. Dete se vaspitava onog dana kad se rodi. Tako se jasan stav ima kad uđete u svet filma, pozorišta i televizije. Znate šta hoćete, znate šta nećete. I jasno, ako hoćete, nema nikakvih problema, idite u krevet s kim želite. A to mora da bude vaša želja. To ne može da bude uslov za film ili ne znam šta. Vaša želja mora da bude. I onda nema ništa protiv toga. Znači, ne može niko da me osudi, može, šta ga briga, to je moj izbor bio. Ali jednostavno, zato sam ja, to je jedan galimatija sad se stvorio, svega i svačega. Ne znam, to je prosto sad neobjašnjivo. Ja ne znam kako bih to, jedino što, i da uvek ću stajati pri stavu, da je sramno što su glumci se povukli. I najviše ono što, ako mene lično pitate, a pitate me, ja sam ovde sad sama u studiju, ja ne volim one između. Pa ne znamo, vidjet ćemo šta će da bude. Ti između koji hvataju, ja inače sam osoba koja nema sivu boju, ja imam crnu ili belu, ja jel vas volim ili vas ne volim. Teško živjeti sa tim, teško je i raditi sa tim, ali sam takav tip, možda je dobro, možda nije, tako sam i gotovo. Pa ima puno ljudi koji kažu: podgrej malo ručak. Da. Ali da sad vi kažete: pa ja neću, ne znam šta je bilo. Svako je trebalo da kaže: ljudi, čekajte, ne možete da osuđujete neko pre presude. Kako? Zbog čega? Na osnovu čega? Jeste bili tamo? Je li Biković bio tamo da vidio kroz prozor šta se dogodilo? Nije. Kako? Na osnovu čega onda on donosi zaključak i donosi imperativ za sve? Ja to ne, mi nećemo više da igramo sa njim. Ne razumem. Eto, najblaže rečeno, ne razumem. Volio bih da napravimo samo malu digresiju, vratit ćemo se na ovu temu. Pomenuli ste to da se dete vaspitava od kada se rodi. Postoji ta tvrdnja da se vaspitava zapravo od onog trenutka kada počinje da živi u majčinom stomaku. I to se slaže. Koliko su bitni, eto, čisto da pokrijemo i to kad smo se već dotakli, ti koraci pre samog braka i pre same trudnoće, koliko oni
i naš pređašnji život kasnije utiču na samo dete? Mislim da utiču. Mislim da utiču i mislim da nekim ljudima treba dati sertifikat za roditeljstvo. Ne mogu svi da budu roditelji. Apsolutno ne. Neko vuče neke svoje probleme i rađanjem deteta ti problemi neće njega da podignu, da ga oplemene, da ga ne. To će da se prenosi na dete ukoliko nije umeo sam sa sobom da razreši i da izađe iz nekih problema ili iz nekog lošeg odnosa koji je imao sa partnerom. Mislim da utiče i mislim da se to odražava na decu. I ja sam uvek zagovornik toga da ukoliko ne ide u braku, da ljudi treba da se razvedu. Pritom, nailazila sam milion puta na rečenicu, ali nećemo zbog dece. To lično mislim da je linija manjeg otpora, da to nema veze sa decom. To je izgovor, to je samo jedno opravdanje, jer nemaju snage i nemaju hrabrosti da se razvedu. Jer upravo se prelama sve na toj deci, taj loš odnos između supružnika. Ta deca gledaju, ta deca slušaju, eventualno podnose i neke tuče i ne znam šta sve. Mislim da je uvek bolje zbog dece razvesti se, ali da u svakom slučaju deca ostanu tamo gde je osoba jaka, ličnost, uglavnom se dodeljuju majci, naravno ne treba ni majci se dodeljuju ukoliko majka nije sposobna da vaspitava decu, ali čini mi se da porodica najviše puca tamo gde je majka slaba. Gde se majka posle razvoda oda nekim porocima ili postane slaba, postane krhka, mislim da tad deca odlaze u nešto što se zove droga, što se zove loš život, što se zove loše društvo i sve ostalo. Ja to pričam na osnovu ličnog iskustva. Zato što sam se ja razvila veoma rano, jedan sin je imao 4 godine, drugi je krenuo u prvi razred. I ja nikada pred decom nisam slabost pokazala, ma koliko da mi je bilo teško. Pritom sam bila samostalni umetnik, vi znate šta to znači. To znači borba je jedna apsolutna za opstanak. Znači, sad opet se pojavljuju oni drugi koji će da kažu, a pa tebi je muž bio, pa si imala. Pa ne, nisam imala. Imala sam najmanju alimentaciju koja mi je bila dodeljena, koja, da kažemo, od toga sam živela. Znači, ja sam imala jednu uporednu borbu, borbu za život i borbu, ali pre svega mi je bilo važno da tu moju decu izvedem, da njima nekako utkam tu snagu, da ih napravim na ljude, pa i po cenu da imamo mnogo manje novca u kući. I po cenu da odbijem neku ulogu, jer shvatam da sam im potrebna u tom trenutku. Ne može novac da nadomesti vaspitanje i roditeljstvo, nikada, nikada. Ne mogu velike pare, evo ti da imaš za jaknu za skijanje 6.000 evra, pa šta hoćeš, ja sam ti dao 6.000 evra, nisi ti ništa dao. Ta deca ne znaju gde će, ta deca nemaju kome da se povere. Veoma je važno da deca budu otvorena prema roditelju. Jednom ili drugom, sasvim je sve jedno, prema verovatno onom koji je izvršio uticaj da mogu, da imaju tu slobodu da se otvore. Ja uvek kažem, ja moje deci sam jedino šta sam zamerala i gde su mogli da dobiju i batine, i ona ništa protiv batine, naravno ne nekih, ne znam kakvih sad, ali batina iz raja izašla i to da vam kažem. I opet ću i tu da me osude, sad sa decom samo treba pričati. Ne kažem ja da trebam, decu naravno nisam tukla, ali znali su da dobiju šamar ili ne znam šta. Samo onda kad su me slagali. Znači, rekla sam, lažne podnosim. Uradi najgoru stvar na ovom svetu, ali moraš da mi kažeš. Šta god da uradiš, moraš da mi kažeš. I postoji druga jedna stvar, nikada ne možeš da se opravdavaš drugom osobom. Da kažeš, ovaj me nagovorio, oni svi su tako, pa sam i ja. To ne postoji. Znači, to neću da čuje. Imaš svoju glavu na ramenima, ti je nosiš, ti si odgovoran za svoje postupke. Niko ti nije kriv. Niti taj koji te nagovorio, ni ovaj, ni on. Tako da sam ja od samih početaka njihovog tog, te spoznaje šire društva i sveta, počela da radim na tome. Da ih učim da moraju da budu samostalni, da moraju da misle svojom glavom.
Oni dan danas meni kažu, Bože, kakve si nam ona filmove o drogi puštala, najgore moguće. Da, jesam, najgore moguće koje sam nalazila u svom opusu filmskom, tad su bili VHS, na VHS kasetama, gde je do te vrste, malte ne vam se povraća, koliko je ta droga uzme ljude i šta su sve spremni da urade. Znači, to im je ostalo ko onako u glavi do dan danas. Jer sam morala to da radim, Nemanje. Prosto sam morala, zato što je Beograd ogroman grad. Ja imam dvojicu sinova koji bi sve da probaju, koji bi sve da vide, kao i sva deca. Što je normalno, ne možete vi dečiju potrebu za upoznavanjem da suzbijete. Ima From odlično kaže kako deca upoznaju, zašto deca rasturaju igračke i ono, odvale lutke glavu, ruke, noge. To je način upoznavanja, razvaljivanjem, to je ta dečija ljubav. Znači, razkidanjem. Znači, oni bi sve da vide, da na bilo koji način da upoznaju. E, zato treba da postoji tu stabilan roditelj koji će to sve da prati, ne prekim sudom, ne smeš to, to, ovo, to, ono, vodim te u zatvor i ne znam šta, ne, naravno, ali jednom laganom pričom koja je primerena za taj uzrast. Pa onda idemo dalje, pa dalje. To je najbitnije, dakle, najvažnije je taj razgovor sa decom, svakodnevni, svakodnevni. Nisu supa i supino meso najvažniji. Da budu sita i da budu obučena. Nisu, nije to najvažnije. Nije, zaista, geoks, patike i ne znam šta. Dobro, ako može i to da se priušti, zašto da ne, nema ja ništa protiv toga. Ja sam se trudila da obučem moje sinove lepo, onoliko koliko sam ja mogla shodno svom budžetu, ali ja sam mnogo više uradila od tog lepog oblačenja. Znači, to je ono što je esencija, to je ono što je bitno, to je to gde se vi dajete se deci na pravi način, a ne, evo, mama zaradila 5000 evra, sad ću da vam podelim, e, ja završila, ja sutra imam pravo da idem, pa ću sam vam dala, odoh ja. Ne može, nije to način. Vi, Lidija, svakako imate autentičan ugao gledanja na te stvari, a u dvouglu ste imali prilike da delite i razmenjujete misli sa Nitom Mančić. Da. Ona nam je bitna u ovoj emisiji zato što je dala jednu izjavu koja je slična izjavi Miloša Bikovića, gde poštuje pretpostavku nevinosti, ali poručuje lek obrani se, a dok je Biković sa druge strane opet rekao da ne želi da igra. I tu dolazimo do onog pravnog aspekta da nije nevinost ta koja se dokazuje, ona se daje samo terminom slobode, ali kako dolazimo do toga da je sada krivica ono što postaje temelj, a onda treba navući belo preko crnog. Strašno, eto, strašno, ali to je samo zato što smo dopustili, da, to je samo zato što je počelo, što je eventualna žrtva, jer ne mogu da kažem žrtva, jer ne znamo da li je žrtva, eventualna žrtva je to podelila sa nacijom, podelila je sa masom. I masa kad dolazi do zaključaka, kad vam sudi, onda je to strašno. Onda je to u stvari najstrašnije. Onda vi poništavate jednu pravnu državu. Onda vi odakle nekom ideje uopšte da oglasi u novinama. Sad ja, ako sam sirovan, sad ću ja da oglasim u novinama. Mislim, kad sad kažu treba hrabrost za to. Pa čekajte, i samoubice kažu ponekad je hrabrost biti kukavica. Je li tako? Mislim, treba hrabrosti. Pa čekaj, treba, ali... Moraš, svi ovi koji osuđuju morali su da budu tu, da vide to da bi osudili, jer oni ne osuđuju samo Lečića, oni osuđuju i ćerke, i sina, i njegove bivše supruge, i njegove roditelje, i njegovu rodbinu, to se sve zanemaruje, to se sve zanemaruje. Hajde sad samo da budemo morali, eto, samo se morališe. Ja inače ne volim moral kao kategoriju, iskreno rečeno. Zato što moral deli ljude na dobro i loš. To je jedna oštra podela. Jedan čovjek nije skroz dobar, niti je skroz loš, je li tako? Zavisi šta izazovete u čovjeku. Tako da moral meni ta reč malo uvek smetala. Kao intelektualac što mi smeta. Šta znači intelektualac? Mislim, neko ko je završio fakultet, ne mora da bude uopšte... ne mora uopšte da bude širokih vidika i da bude čovek koji zna šta je život, uopšte ne mora životno obučen da bude. Znači,
To su neke reči koje su tako, eto, ali hajde. Ali da kažemo, to ne mogu stvarno da leko brani se. Naravno, ja poručujem, leko brani se. Brani se i ja bih se svim raspoloživim sredstvima svojim ljudskim branila da dokažem da to nije tako. Ako nije tako. Ali zamislite vi koja fleka ostaje. Pa ima i oni stihovi Envera Muratovića. Kaže, jedan dan sam došao na pijacu i onda me i prodavačica prepoznala prema tragu mog oca na čelu. I ovde ostaje također da taj trag prema kome to neće sutra biti Nikola ili Marija, već deca silovatelja Branislava Lečića. Tako je, upravo to. I to je strašno. I to je meni toliko strašno da ja nemam reči. Znači, morališe se, a morala nigde. Da vam ja kažem, morala nigde. Pa pogledajte vi. Ja sam uvek govorila, ja, na primjer, kad smo to o moralisanju i o moralu, žene koje se bave najstarijim zanatom, poštujem, ali i one koje su na ulici. Znate da ime na izlasku iz Novog Sada na onoj petlji, one stoje, ja se njima uredno javim kad god prođem. Verujte, kaže, devojke, žene, čuvajte se. Pošteno zarađuju. To su žene koje treba da imaju herca da stanu na ulicu, da dignu prst i da zarade na taj način. Ja poštujem te žene i njihov rad. Ali, s druge strane, mi imamo mamine i tatine devojke, devojčice, fine, uglađene, koje na sebi imaju po 10.000, 20.000 evra, koje se zovu kao pratnja, se zovu ili su one, ne znam sad ima tu nazivi kako ih oni sve nazivaju, one su negde prototip postale kako bi trebalo naše devojčice iz osnovne škole kako sazrevaju i kako bivaju sve starije da izgledaju. Za mene je to pogubno za jedno društvo. Pogubno. To je za mene nešto strašno. Nekad pomislim da ih i majke usmeravaju, naravno kad govorim. Ja molim da se ne prevodi svi. Ja nisam žena koja generalizuje. Ja nikada nisam generalizovala. Uvek se držim onoga, kada bi kogod zamišlja da svako voće sazreva u isto vreme kad i jagode, ne zna ništa o grožđu. Znači, ne generalizuje. Niti sam ikada iz mojih usta ste mogli da čujete rečenicu svi muškarci su isti ili sve žene su iste ili svi ljudi su isti. Nikada. Zato što poštujem individualizam, zato što znam da ima lepote u grupi, u masi, ima neko ko je potpuno drugačiji. Ali sad hoću da kažem, čak postoje i, ja mislim da ove majke gledajući te realitije obučavaju svoju decu za te... Za ulaske u te naše, Bog zna kako, gledane program. Znači, ja zaista ne mogu da se složim sa tim. Eto, sad kad ste već pomenuli reality, da li je cela situacija o kojoj smo do sada govorili dokaz da se ipak za svaki reality ne moraju slati SMS poruke? Da, upravo tako. Za svaki reality se ne moraju slati SMS poruke, da. Reality imamo i van reality. Imamo jedan reality koji je počeo pre trenutnog, to je slučaj Milene Radulović i Mike Aleksića. Isplivali su neki novi detalji, ali... Apsolutno reality, da. Pritom, sad kad spomenuste Miku Aleksića, mi ne govorimo o ljudima Mika Aleksić i Branislav Lečić. Ne govorimo o ljudima koji su ležali u zatvoru, koji su bili osuđivani, koji su bili ovakvi. Mi govorimo o ljudima iz kulture, koji su se bavili kulturom i koji su bili pedagozi. Jedan i drugi su se bavili pedagogijom. Znači, sve to malo treba olakšati i gledati malo drugačije. Znači, niti su oni bili kažnjavani, niti su oni bili, ne znam, na bilo koji način osuđivani ranije, niti bilo šta. Tako da ja stvarno molim ljude da ne donose osude tek tako, da to pripada zaista veoma, veoma površnim ljudima. Ja stvarno mislim da su to veoma površni ljudi. Ja ne mogu prosto da verujem da neko ko se bavi glumom, koja bi trebalo da bude jedan sadržajan posao, jer vi kad pravite jedan lik, vi se bavite karakterom tog lika, vi se bavite na koji način ta žena sedi, na koji način ta žena pije kafu, na koji način drži cigaretu, znači bavite se sadržajem, bavite se kako nosi svoje telo, kako sedi,
A kad je osuda u pitanju, eto tako, osudio sam za čas. Ne mogu ljudi koji se bave pogotovo tim poslom tako da prosto samo osude i kažu neću sa njim, on je to. Ne znam. Ono što je konkretno navodno novo u slučaju Mike i Milene jeste činjenica da Milena nakon što odlazi iz Mikine škole i nakon potencijalnog silovanja ili uslovnog dok se zakonski sve ne reguliše ostavlja svoju rođenu sestru u školi i da ona sama kasnije dolazi kao profesor, predavač koji drži nekoliko časova. Ja zato nisam znala. Drago mi je da sam čula to, ali mislim da će sudstvo imati sve to, da će uzeti sve to u obzir i da će pravda da pobedi. Ja zaista verujem. Ono što kažu, spora, ali dostižna, mada da vam kažem, neko već sedi u zatvoru i sedi, a neko već se negde zavuko i ne može više da podnese to i već stradaju neka deca i neke porodice. Znači, mnogo ljudi tu strada okolo. Imamo slučajeve u kojima pravda ne može da pobedi zato što je izgubila već na startu, to je Monika Karimanović i Tijana Jurić. To je strašno. To da vam kažem, to mi je, to je užas. To što se dogodilo tim devojčicama, to znači, pa i ovoj majčinski Berberinovo, to, ali verujte, ja bih uvela zakon da se odmah po kratkom postupku sa lice mesta nestanu ti ljudi. Znači, nema nikak bez suđenja. Možda je to sad s moje strane pregrubo, čekajte, pa to je toliko strašno, to je užasno. Ja se divim roditeljima njihovim kako oni to podnose i kako stoički izdržavaju i kako pomažu i napravili su eto i fondacije neke i sve, ali mislim da to, tu nemam komentar, to je strašno. Ne znam koliko ste upoznati, recimo sa činjenicom, mislim da čak pozadi imam i screenshot tog novinskog članka kada je Igor Jurić izgubio ćerku i kada je izašao na televiziju da govori o tome i uopšte o problemu neinformisanosti o samom zlostavljanju i pedofiliji, tadašnja sekretarka MUP-a mu je rekla, a gde ste vi bili dok su vam ubijali dete? Užas! Znači, to je to. Ali da vam kažem nešto, mene više ništa ne može da začudi. Mene može samo nešto lepo da iznenadi, neki lep gest, neki lep postupak. Čuda više ne postoje. A znate zbog čega? Čudo, ako je čudo, ono se jednom desi. Zato se i zove čudo, što se jednom dogodilo. Ali pošto je počelo to da se ponavlja, to više nisu čuda. Znači, ja ne možda me začudi ništa više. Zamislite koliko je to strašno, kaže, gde ste vi bili u tom trenutku, kad su... To je toliko, mislim, nemam komentar na to. Znači, zaista nemam komentar. Gde ste vi bili, mislim... Strašno. Kako zaštititi dete ako se ne oslanjamo na sistem koji obično služi samo sebi i koji marginalizuje roditelje i one na kojima bi trebao da ostane i za koje bi trebao da radi? Tako što u svakom slučaju nikako ne sme da se dogodi marginalizacija roditelja. Apsolutno nikako. Tu roditelji moraju da budu pametni, da budu svesni, valjda čitaju, valjda slušaju, valjda im dopire do mozga, sve to što se događa. I moraju da budu veoma oprezni, ali fizički vi ne možete dete da zaštitite. Čekajte, ja ću sad svaki dan da idem, sad moj sin, recimo, mlađi, ne znam, pilot, ja ću svaki dan da idem do Air Srbije sa njim, pa ću da će, ajde, sad govorim o odrasloj deci, ali ajde su mlađi. Do škole, pa čeka ispred škole, pa dobro, ja sam to i radila. Čekala sam, mali su bili, ajde ulica, ajde ovo. Ali nemoguće je zaštititi. Ako je neko namerio da vam učini nešto vašem detetu, onda će on to da izvrši. Ali šta je potrebno? Potrebno je edukovati dete. Da, osim ako ga zaista fizički neko ne ugura u auto, zatvori vrata, pa dete ne može da se brani. Znači tu... Eto, to je prosto nešto gde morate da ga učite, da jednostavno nema to, evo, ajde da mi pokažeš put, ko što se dogodilo ovoj devojčici, poslednji sa ovim odvratnim malčinskim Berberinom,
ne može da, morate, da mora da ima sebe, da mora da ima svoj stav. Pa to je taj stav o čemu pričamo. Može dete, ja sećam, moj sin je imao 4 godine. Kad su došla deca ispred kapije da ga zovu da ide da se sanka i da se grudva. On je lupio ovako vrat i rekao, neću da idem, prvi sneg je pao, neću da idem, idem, meni se sad spava, idem da spavam. I oni kažu, pa zašto recite mu da ide? Neću, to je njegov izbor, to je njegov odabir. On je u tom trenutku, ja sam srećna bila zbog toga što je to tako. Što nije poletao na prvi sneg, jer su sva deca poletela na prvi sneg. Jednostavno, ali ja mislim da je tu jako bitan taj razgovor sa decom. Od malena razgovor i razgovor, ali ne nametanje. Ne možete vi da se namećete deci u smislu da ovi kažete to ne smeš, to je svaka zabrana. Pa uđite u lift, nek piše gore, nemoj da gledaš gore, svako će da pogleda gore. Znači, ne na taj način, nego prosto roditelj mora da oseti svoje dete i mora da nađe način kako da mu priđe. Prvo, kako da ga otvori. Neće deca da pričaju. Stid ih je, sramota ih je, možda su u pubertetu, možda su bila ponižena negde, pa neće da kažu to roditelju, da ne bi još više, jer treba imati petlju, pa reći ponizio me ove ili one. Znači, veoma je bitan način na koji prilazite detetu, da on ima tu slobodu i da nema sram da vam kaže bilo šta, šta mu se dogodilo. Ja sam moje deci rekla, ne postoji nikakva sramota. Šta je sramota? Da te ostavi devojka, pa šta? Jer je voliš? Treba da je voliš. I dalje je voli. Nemoj da budeš sa njom ako ona je uradila to, to i to. A nemoj ti sad svoju emociju, ja se sad zato više ne volim. Ne voliš, ne možeš ti da ne voliš nju zbog toga. Ljubav je stanje. Emocija ne može da se prekine tek tako. To je stanje jedno koje će da te drži još ne znam koliko. Ali ti moraš da radiš na tome. Da ti lagano sebe dovodiš u situaciju da jednostavno prestaješ da misliš o njoj, da razmišljaš, da to je imperativ vremena. A to moraš da naučiš kako se radi. Eto, to su recimo bili moji razgovori s mojim sinovim. Ne možeš da kažeš ti sad nije to, sad ću ja da uzmem moje krpice i lutkice, ti si tako, ja sam ovako, aj ćao, ćao. Ne može, to je detinja ljubav. Detinja, ali tu detinju ljubav od malena morate da kanališete. Samo zarad toga da bi dete moglo da se snađe u tim emocijama. Jer ako mu vi kažete, sram je bilo, na primjer, ona te prevarila, ako ma ona je ovako, prestani da je voliš. Što ste uradili? Ništa. Ona će vama da bi zadovoljila vas, ne volim je više i ode u sobu i plače. Znači, nije to cilj. Nije to cilj. Cilj je da dete ume da upravlja sobom i svojim emocijama od malena. Od malena da zna da vodi sebe. Ja sam to učila kod svojih roditelja od malena. Od malena sam učila to. Znala sam da budem kažnjena, ali ne one kazne kao nemaš 3 dana napolje. Nikada to nisam. Nisam ja moje deci. Oni meni skoro kažu, pa ti nas nikad nisi kažnjavala ono kao ne možeš u bioskop. Ne. Smatrala sam da to nikakve nisu mere kažnjavanja. Kao sad, nešto što najviše voliš da igraš igricu, ja ću da ti uzmem tu igricu i to je kazna. Nije tačno. Najveća kazna je mojim sinovima bila onda kad ja pričam sa njima, vodim komunikaciju, ali ne onako kako su oni navikli. Znači, jednostavno hladno komuniciranje neko. Zato što su me negde povredili tim svojim postupkom, na primjer. Zato što su negde izdali to što smo mi toliko, to im je najveća kazna bila. Ali onda sam shvatala da oni imaju pravu emociju, da sam napravila pravu emociju kod njih. Kad im je krivo što su me negde izdali ili povredili. E, to je kazna. Nije kazna, ne dam ti pare za bioskop. Dobro, vi ste sada govorili o toj edukaciji od strane roditelja ka deci. Trenutno imamo globalnu, aktuelnu edukaciju o roditeljima. Tačnije, nije u redu da budu tata i mama, ali je skroz korektno da bude roditelj 1 i roditelj broj 2. Ja moram da vam kažem da se ja sa tim uopšte ne slažem. Zaista ne. Ja mislim da, ja uvek glasam za ljubav. Znači, meni je ljubav pokretač u životu svega. Ja na prvo mesto stavljam ljubav, pa posle i posao i sve drugo.
jer to je prosto prirodno, nekako, ljubav nas pokreće, ne samo ljubav u muško-ženskim odnostima, uopšte ljubav prema svemu, ljubav prema, ja na primjer nikada volim biljke, nikada u životinjama, već znate, nikada nisam ubrala cvet, ono da ja svesno znam da sam ga ubrala, ili ja znači prekidam jedan život, ja se radujem cvetu, ja volim kad procveta, ali ja da ga uberem sad, da ga umrtvim, pa to je, sve što je lepo ne treba kidati. Tako i u ljubavi. Zašto kidaš nešto što je lepo? Potrudi se da to traje. Znači, glasan za ljubav. I počeli smo da pričamo o tome da ljudi treba da se vole. Meni je sasvim svejedno da li se vole dve žene ili se vole dva muškarca, nek se vole. Ljubav uvek glasa. Ali, zašto nisam? Zato usvajanje dece. I to roditelj 1 i roditelj 2. Da, možda usvajanje posle 18. godine. Kad to dete, što to, vi namećete nekom, vi hoćete da usvojite neko dete i namećete mu već jedan odnos koji nije prirodan, da kažem. Zašto u raju nisu bili dva muškarca ili dve žene, nego su bili muškarac i žena, Adam i Eva, je li tako? Vi mu namećete odnos između dve žene, ovo ti je tata, ovo ti je mama, ili ne znam ko se kako podeli. To ne sme da se radi. To ne sme da se radi sa decom koje još uvek nisu došle do sebe, a kamoli do... Znači, oni ne znaju za drugo. A vi im dajete već nešto što želite da oni budu. Da li će oni da podržavaju ljubav te dece prema drugom polu? Nisam sigurna. Ali tu ima još jedno pitanje, a nisam čuo da ga je neko do sad postavio, više neko moje unutrašnje razmišljanje, koje se tiče usvajanja dece od istopolnih roditelja, jeste što bi decu možda trebalo davati ljudima koji su zajednici, ali usled bioloških problema to ne mogu da imaju, jer muškarcu i muškarcu biološki nije suđeno da imaju dete. To je neka nagrada i satisfakcija koja im nadoknađuje nešto što im prirodno ne pripada. Čekajte, pa kako nadoknađuje se? Nadoknađujemo tako što ćemo jedno dete koje još uvek, ili je beba, da govorimo o bebi, koje još uvek nije spoznalo svet, koje još uvek nije spoznalo šta je prava ljubav. Ja kad pričam o pravi ljubavi, mislim, postoje i to su pravi ljubavi, ali u jednoj, kako kažem, ljubavi od Adame i Eve, od prosto, znači, o različito polnoj ljubavi, vi, to je na meni je u svakom smislu nametanje. Sad vi dajete nagradu nekom, a koliko oduzimate, koliko uništavate nekog drugog. To dete koje se razvija i koje živi u tim odnosima. Drugo, mi još uvijek nismo postali do te mere demokratsko društvo da će deca u školi da podrže to. Koja su iz nekih brakova gde je otac muškaraca, a majka žena. I o tome se ne razmišlja. Možda će, evo, došao mi je tata na roditeljski, ono se pojavila žena, pa kako ti to tata? Mislim, to je široka paleta za razmišljanje. Široka, pa inače nemam ništa protiv, imam dosta prijatelja koji su gej opredeljenja i divni su prijatelji, volim ih mnogo i apsolutno podržavam njihovu ljubav, kao i ovaj, nemam ništa protiv ni istopolno žene da se vole. Znači, moguće da im više prija, ne znam, ja se ne bavim time, ne znam, ali pretpostavljam da, ali zaista za usvajanje dece nisam. Imamo li možda i neki vid obrnute asimilacije, čisto da zaokružimo ovu temu gde se recimo po prvi put u istoriji 1000 ljudi treba asimilovati kao onih 10, a ne 10 ka 1000? Aha, pa da, pa to je, mislim da je to pogrešan put. Ne možemo mi da se prilagođavamo. Znate kako, kad neko dođe, ja sam recimo živjela u Holandiji. Živjela sam 6 godina. Ne mogu ja da dođem tu i da sad kršim njihova pravila i njihove običaje. Nemam pravo na to. Hajde, Holandiju sam sad uzela, možda nije ovaj eklatantan primer. Ali, na primer, bila sam, obišla sam skoro ceo Bliski istok. Išla sam i Jemen, i znači Jordan. Bila sam u Saddam Hussein dok je bio na vlasti, u Iraku. Ne mogu ja da dođem tamo u šorcu i u majici sa golim leđima.
Ne mogu, zato što ja kršim njihova pravila i jednostavno ja njihovu religiju skrnavim. Nemam pravo, znači morate da se prilagodite. Morate da se prilagodite običajima. Nego sam galabeju dugačku kupila do dole, ja sam se osjećala dobro i jednostavno to, je, to vam je tako. E sad, a šta sad mi hoćemo? Mi hoćemo sad da manjini, ogroman broj ljudi da priklonimo manjini, za koju ne mislim da je baš ispravno, što se tiče usvajanja. Jel je to možda sad popularno u 21. veku? Ne znam. Meni nikada neće biti popularno. Imamo temu koja je popularna u svim vekovima, verujem da je bila i u pećinskom periodu, to je samo politika i dosta ljudi me je zamolilo prošli put putem komentara da objasnite kako ste vi došli u radikalnu stranku i nešto više o tom periodu. Vrlo rado ću da objasnim ovako. Kao i uvek u svojim odlukama i svoje odluke sam sama donosila. Gledala sam dnevnik tog dana, pre mnogo godina, ja sa godinama mnogo slabo stojim, Nemanja, tako da uopšte i ne znam od koje godine do koje sam bila, pošto meni godine ne znače ništa. Ja, meni samo vreme, znači događaje i situacije, a godine ne merim, uopšte me ne zanimaju godine. Godine su brojke. Gledala sam dnevnik i onda se toliko pričalo o bliznakinjama koje su bombardovane u Njujorku. Da, septembra 11. 11. septembra. Toliko se pričalo, toliko, a možda dve, tri reči je rečeno o bombardovanju na Srbiju. To je bilo za vreme vladavina Zorana Đinđića. Mora pričam sve kako je bilo. Ja sam toliko bila izrevoltirana time, ali zaista duboko izrevoltirana, da sam odmah, ono, statični ovaj telefon, pozvala 988 i pitala koji je broj Srpske radikalne stranke. Odmah sam išla na Srpsku radikalnu stranku kao nacionalnu stranku, znači, ono. I pitala koji je broj, i oni su mi dali tamo broj, ja sam pozvala magistrat u Zemunu i rekla ja bih došla da se učlanim u Srpsku radikalnu stranku. A roditelji moji nisu bili za to, u početku rekli su šta ćeš uopšte, zašto bih išla, zašto bi ti išla u politiku, šta ti to treba, zašto ideš. Ja sam otišla u stranku Srpsku radikalnu srce, kao i sve što radim u životu srce. Pa onda i kad pogrešim nije mi žao, jer sam ispoštovala svoju emociju i svoje srce. Znači ja tako radim u životu, ja tako živim, srcem živim. Ušla sam u Srpsku radikalnu stranku i... bila sam tamo, ne znam koliko godina, ostala sam do kraja, znači nisam izašla kad je bila ona podela. To je razlog bio. Ako ljudi pitaju šta je bio razlog, to je bio razlog. Međutim, ja nisam pripadala, nisam stranački poslušnik. Ja nisam osoba koja može da bude poslušnik. Da li je to neophodno za napredovanje? Jeste. Pa kako? Mislim i za napredovanje i za uopšte da održite jednu celinu stranke i svega, potrebno je da budete malo, da poštujete pravila stranke i sve. Ja stvarno nikada nisam mogla da budem stranački poslušnik i to sam javno i pokazivala. Znači, kada mi se nisu dopadale neke insinuacije na temu tadašnjeg predsjednika Borisa Tadića, ja sam to javno govorila i rekla sam, tome nema uopšte potrebe za tim, mislim da to ružno što radite, da je to nešto što ne pripada jednom čoveku koji je duboko vernik veliki, za koga vi kažete da ste vernici i tako dalje. Znači, ja sam uvek jasno iznosila svoj stav. Pritom, ja sam se u Skupštini, bila sam poslanik, ja sam se u Skupštini apsolutno družila sa svima. I sa Čedinom strankom, i sa SPS-om, dobro, ajde, oni su nekako najbliži bili, i sa demokratama, i sa svim ljudima. Ja sam smatrala da ne treba nas politika, pa nisu tu Mađari, Hrvati, Rumuni, Rusini i ne znam ko još, Srbi, pa da se mi toliko svađamo i da smo toliko nenormalni između sebe, Nemci, ne znam ko. Mi smo svi jedan narod tu. I sad možemo da budemo neistomišljenici za govornicom, ali da najnormalnije treba između sebe da se družimo i da treba najnormalnije civilizovano da pričamo. Tako da ja stvarno sam se sa svima družila i sa svima sam pričala.
Onda ima jedan detalj koji je recimo meni bio neshvatljiv, a to je kada se Srpska radikalna stranka je ostala, a napravila se SNS, ogranak, da, SNS, onda je kao došla direktiva da mi ne treba da pričamo ni sa kim iz SNS, što meni je bilo potpuno suludo. Ja to sebi nikada ne bih dozvolila, po cenu da me izbaci iz stranke, eto, izbacite me, ali to su ljudi s kojima sam ja do pre neki dan sedela, ručala, pričala i sve će meni neko da kaže kako ja ne treba da se javim nekom. Ja sam sa svima ostala u redu, sa svima, sa ljudima sa kojima sam se družila. A da li se zna šta je u suštini razlog tog raskola? Pa verujte da ja ne znam. Ja ne znam šta je u suštini dovelo do tog raskola, ali ja sam tek posle, tek kasnije, znači Srpska radikalna stranka je uveliko već bila negde, imala je neki cenzus koji nije prešao, s kojom sam tek posle izašla iz Srpske radikalne stranke i opet šta je razlog bio? Razlog je bio to što Vjerica Radeta je postavljena za potpredsjednika ili sad ću nešto tu, ali uglavnom postavljena je da bude ona glavna, Lješaš je bio u Hagu tad. I ja sam, kad sam to saznala, donela knjižicu, jer smo imali centralnu otadžbinsku upravu u Zemunu, u magistratu, tad je već upokojeni Krasić držao je centralnu otadžbinsku upravu, koji je inače jedan divan čovjek, koga sam mnogo voljela i poštovala. Ja sam se na početku sastanka javila i rekla, izvolite moju knjižicu, ja ne želim da budem više član Srpske radikalne stranke, zato što ne smatram da Vjerica Radeta treba da mi tu da donosi, da mi ona bude nadamnom i nemam potrebu niti da je slušam, niti da je saslušam. Jer smatram da jednostavno Vjerica nije čovek koji može da ima tu vrstu ingerencije nad svima nama. Naravno, to je bila Šešeljeva odluka, nije mogla Vjerica samu sebe tu da postavi. E šta je tu sad vrlo bitno? Mnogi ljudi, hajde da ih ne imenujem sad, radi štiteći njihovu privatnost i njihov život, mnogi su mi tad rekli, nemoj molim te da izlaziš, nemoj da izlaziš iz Srpske radikalne stranke, šta ti to treba, vrati knjižicu, ne znam. Ja sam rekla, ne, vi mene ne možete, kad ja nešto odlučim, mene niko ne može da od toga, da me razuveri i da me vrati ponovo na nešto što ja nisam želela. Svi ti ljudi koji su mi tog dana govorili, nemoj da izlaziš iz Srpske radikalne stranke, su već za nekoliko dana prešli u SNS. Ja nisam prešla u SNS. Ja sam izašla i ostala sam stranački, ne, potpuno izašla iz stranke i nigde nisam ulazila više. A svi ti koji su mi govorili su na mala vrata ušli u SNS. A ja sam ušla na velika vrata i ja sam na velika vrata jasno, glasno izašla. Ja nisam čovek koji će da ostavi onako kao puž, onaj trag za sobom. Ne. Ja ću da uđem tako i da izađem tako, makar me osudilo cela Srbija. Jer ja verujem u ono što ja stojim iza toga što ja uradim. Znači, stojim iza toga. I moram da priznam da posle kad se Šešelj vratio iz Haga, ja sam ga tek tada upoznala, ja Šešelj, i kad sam ulazila u stranku, on je bio u Hagu. I kad sam izašla iz stranke, on je još uvek bio u Hagu. I kad se vratio iz Haga, onda na obostranu želju, hteli smo da se upoznamo, ja sam otišla u magistrat, mi smo se upoznali, jednu jedinu reč taj čovek nije rekao, vrati se u stranku, ili zašto si otišla, ili zbog čega, on je samo bio jedan divan, veliki džentlmen i kavaljer koji u trenutka kad sam ušla, pridržao moj kaput, naručio kafu, naručio kolače, jedan pravi domaćin. Tako da ja, meni je drago što sam Šešelja takvog upoznala, zaista. Drago mi je što sam ga takvog upoznala i eto, ja se nikada više nisam vratila u stranku, a sad gledam sve te ljude, a što je najvažnije, hajde ljude iz politike koji su prešli iz jedne stranke u drugu, ali glumce koji su osuđivali tada, koji su me nazivali fašistom, koji su svašta pričali o meni, sad su svi u SNS-u. E to je ono što meni nikada neće biti jasno, kako čovek može da toliko izgubi
od nekog svog dostojanstva, a i da se i dalje naziva čovjek. Pa dobro, neki od tih glumaca su, ako ne grešim, dobili i avione sa svojim imenima u sklopu JAT-a. To ne znam, stvarno, to čujem od vas. A Lal Vera na avioni, a Lal Vera na imenovanje tih aviona. Ali hoću da kažem, mnogi su mene osuđivali što sam ja ušao u Srpsku radikalnu stranku, ali ja sam ušao srcem. Ja nisam ušao iz materijalnih nikakvih potreba i pobuda. A glumci koji su me osuđivali su sad u SNS-u. Pa šta mislite, zbog čega su tamo? To su samo materijalni razlog, ne znam koji drugi. Da snime neku reklamu, da dobiju, mada mislim da se to sve jasno i dobro vidi, da Vučić, koga ja mnogo godina znam, njemu ne treba ništa da se priča, on sve dobro vidi. Čovjek koji sve dobro vidi, sve zna dobro da oceni, ne treba mu apsolutno ništa pričati i ništa sugerirati. Zato što ga ja odlično poznajem, mi smo se stvarno dosta družili i mislim da je on čovjek koji, pre svega, ima emociju. On nije čovjek bez emocije. Ima emociju. I zna da bude baš onako da vam se nađe kad je problem i kad je možda nekom izgleda ovako ili onako, svako ima pravo na svoje viđenje, ali znam mnogim ljudima kojima je pomogao kad im je bilo najteže, bili oni u njegovoj stranci ili ne bili, uopšte nije važno. E, ja to cenim i ja ću to uvek da cenim. Znači, ne može da vas određuje, ko što ja mogu da odem sutra sa Šešeljem da se vidim, da sedimo, da pričamo van politike. To je cilj života, da sačuvate te odnose, da sačuvate to prijateljstvo, da sad van politike, van para, van svega. Jer, da vam kažem nešto, seks i novac vladaju svetom. Jer tako, to su dve stvari koje vladaju svetom, nema mi šta dalje da pričam. Seks i novac. To vlada svetom. Jasnim stavom možete samo da sačuvate sebe u svemu tome. I ništa više. U Srbiji će mnogi reći da nam političari uskraćuju novac, ali nam pružaju redovan seks. Voleo bih da pomenemo još jedno ime iz tog perioda koje je nekako palo u zaborav poslednjih godina. U pitanju je nekadašnji predsednik Tomislav Nikolić. Ja ništa ne bih mogla sad o njemu da vam kažem. On je bio predsednik predsednik poslaničke grupe, dok sam ja bila u Srpskoj radikalnoj stranci. Ja bih pre možda spomenula Dragana Todorovića. Dragan Todorović je meni jedan dostojanstven čovjek. Jedan čovjek onako koji je srčan, koji je isto bio iskren, koji je do kraja bio iskren i bio stajao iza svega onog i duboko verovao u ono što je radio. Toma je u redu, on je veto bio predsjednik poslaničke grupe. Nikad se on nije nešto mnogo ni isticao. Vučić je uvek bio taj koji je vuko, koji je radio, koji je izgarao, on je uvek vuko sve. On je bio sekretar tada. A stvarno se stranka zasnivala na njemu. Ja znam da su se svi ne plašili, ali su svi ono kao, jao, moram da sedim u klupi, dolazi Vučić. Pa ne moraš da sediš, mislim, ali prosto trebalo bi da imamo kvorum, ako smo već u skupštini. Tako da, meni je veća, ako me pitate, meni je veću satisfakciju imam da pričam o Draganu. Dragan je jedan divan čovek, jedan onako, po meni, baš čovek na mestu. Da li je bio neko ko vas je razočarao? Jer ima čak i ona deviza, političari izneveruju ako ne izneveri, pošto se nekako očekuje čim dođe na tu funkciju da radi isključivo za sebe. Da vam kažem, ne, možda ja nisam dozvoljavala da mi iznevere. Možda ja nisam imala prevelika očekivanja. Pa kad nemate prevelika očekivanja, onda se i ne razočarate. Nisam ja imala prevelika očekivanja, ja sam samo u svakom trenutku znala šta i dokle može. Zato kad govorimo o svim ovim ženama o kojima smo i počeli da pričamo, tako smo i počeli našu emisiju, znači ja sam prošla i taj filmsko-pozorišno-glumački put i prošla sam i taj nekako politički put. Opet kao neka osoba koja nije bila baš
u nekim onako nevidljiva i neprimećena. Tako mi Bog dao da imam tu kosu i da budem atraktivna i da... Pa sam se sačuvala i ni na jednog političara ne mogu da ukažem prstom da je hteo nešto ili je, možda mi se udvarao, čekajte, to je pravo svakog muškarca se udvara ženi, ili tako? Svaki muškarac ima pravo se udvara ženi, a žena je ta koja će da prihvati ili ne prihvati, koja će da upozori dotle može, dotle ne može. A ne posle kao, pa znate, jao, e pa jao, jao, zamislite kako on bezobrazan, a ja vamo sve učinila da, na primjer. Znači, veoma sam lagano prošla što se tiče tih puteva sa muškarcima i kroz svoj matični posao i kroz politički, nikada nisam imala neprijatnih situacija. Veoma sam vodila divne razgovore, privatne, van politike sa ljudima i ja sam nekako našla sebi lepotu. I kad god počnem da pričam na hodniku o politici, ja sam rekla, ajmo neke ljubavne teme. Ja bih samo o ljubavi pričala. Tako da ja sam to... kršila tu politiku na ulici, tu politiku van skupštine, van sale. Pa trenutno se dosta priča o ljubavi u politici, ukoliko ste pratili šta je emitovano na televiziji, u pitanju je serija Porodica u centru Slobodani Milošević i Mira Marković, pa ne znam da li ste ispratili možda projekat. Nisam ispratila, nešto što mi onako naletelo sam, a znate zašto nisam ispratila, sad ću vam kažem, iskreno. Zato što je meni mnogo tužno to da gledam. Zašto? Tužno. Evo sad ću vam kažem. Ja nisam bila ni u jednoj, znači nisam bila u SPS-u. Nikada niti sam glasala, niti mi interesovala, niti sam podržavala, ali nisam ni lupala u šerpe protiv Miloševića. A opet sam u SPS-u bila na nekoj crnoj listi. Kad sam došla na treći kanal koji tad bio u Sava centru, u jednu emisiju, onda su mi rekli ne možete da uđete, kažem što ne mogu da uđem u zgradu, pa kaže na crnoj ste listi. Dakle, zašto sam ja na crnoj listi nikada, ni posle sam ja to Bojiću rekla, u nekom razgovoru Bojiću zbog čega, pošto je on u julu bio, ali dobro, to je bilo to. Pitala sam Bojiću zbog čega sam ja kod vas bila na crnoj listi, pa mi smo mislili da si ti, pa šta ste vi mislili? Šta ste vi imali da mislite? Morali ste da proverite. Znači, meni je tužno. Znate šta je meni tužno? Meni je tužno da se na Vidovdan, aj sad da zanemarimo taj datum, da se neko izručuje sa crnom kesom na glavi. Meni je to tužno, pa neka bio kogod, a kamoli predsjednik jedne države. Ali tu, eto, samo da se na sekund nadovežem, ima i ona priča da čovek koji je isporučio Slobodana Miloševića nije znao šta je taj dan u pitanju, i Čeda Jovanović. A kako, nije znao. Pitao ga i Milošević, sine, da li znaš koji je danas dan, on je rekao, ne, ja ne znam. Da, da. Da vam kažem, toliko mi je to tužno, toliko mi je uopšte, to meni stavlja jedan onako fleku na Srbe. To je meni fleka koja će stalno da nas prati. Od normalnih ljudi i normalnih zemalja. Sećam se, te godine sam putovala u Irak, prva rečenica koju su me pitali su kakav ste vi to narod da izručujete svog predsjednika sa kesom na glavi. Mene je bilo sramota, ali verujete? Mene je bilo sramota. Ja se nisam bavila tad politikom i uopšte me nije zanimljivo, ne znam zašto su, znam samo te šerpe, to lupanje, ta masa opet, to sve. Tu su bili glumci koji su sad, mislim se, polako se tako to, pa prilaze i odlaze iz jednu u drugu stranku, ali izručiti nekog na tako jedan, zašto mu se nije sudilo kod nas? Zbog čega su izručeni svi naši generali? To je sramno, ali to je velika sramota. Ja stvarno mislim da je to sramota. Izručeno je neko ko je branio zemlju. Pa šta je trebalo da sedi, da pusti, da... Mislim, to je meni jedan veoma težak i mračan period naše zemlje. To izručivanje tih svih generala, a najveći broj generala je izručeno, ja mislim, za vreme Koštunice, kako beše ono za... Pa, možemo reći da je potpisan nalog, ali dosta njih je tek kasnije pronađeno. Iako pominjemo i Ratka Mladića i Radovana Karadžića. Da. I Ratka Mladića i Radovana Karadžića. I to mi je stvarno, to mislim da će da ostane fleka od normalnih civilizacija i normalnih zemalja, fleka Srbije koju mi nećemo nikada moći da speremo.
Od zapada ne očekujem da kažu da je to fleka, oni su sve to i zakuvali, oni sve to tako su i... Ali je to stvarno, iz te tuge nisam mogla da gledam. Ja ne volim da gledam kad je neko, nekom se divite, a onda ga tako 5 metara pod zemlju. U redu, jel nije odgovorio zahtevima naroda, jel nije dobro vodio zemlju? Pa dajte civilizovano, aman ljudi, to je 20. vek bio. Aman ljudi, čekajte, nemojte tako. A znate šta mi je najgore? Najgore mi je kad su se puštali baloni nekakvi na Kalemegdanu, kad je on, da li kad je uhapšen ili preminuo, ne mogu da se setim. Ne mogu da shvatim, ali nijednog živog čoveka koji hoda ovom zemljom da se raduje nečijoj smrti. To ne mogu da razumem. Ja se ni Tuđmanove smrti nisam radovao. Smo bili, znate koliko je to bilo sve i Tuđmanove. Ja mogu da se ne slažem sa nečim političkim opredeljenjem, ali da nekom želim smrt, nikada. Apsolutno nikada. Ja to ne mogu da shvatim, još da se na to igra, veseli, bacaju baloni i to je meni, to meni uopšte nije, ne mogu da shvatim da to ljudi radi. Kao da je neki đavoli da su ušli u njih, pa su se tu povampirili, pa meni je to neshvatljivo. U stvari, pitam se, a šta očekuju dalje, šta bi njima moglo da se desi u životu? Ne možete da želite nikom smrt. Nikome na ovom svetu živom ne možete da želite. Osim, kažem, kad sam stvarno, kad neko načini takav zločin i toliko učini... To stvarno tu ne mogu da se suzdržim, kao što smo pričali ovim devojčicama, to mislim da je apsolutno za... Mada, ni to po hrišćanstvu, da ide, ako idemo baš, zađemo u hrišćanstvo, nije nikome, ne možete vi da presudite, Bog će da mu presudi, ali mislim da je to treba smestiti negde gde van domašaja bilo kakvog pogleda ljudskog više. Ljudi definitivno umiru, ali može li se desiti da umre i neki deo zemlje? Trenutno je aktuelno zapravo decenijima unazad pitanje Kosova i Metohije. Strašno. Meni je to da vam kažem, ja mislim da... Ja verujem, ja zaista verujem da mi ne možemo da ostanemo bez Kosova i Metohije, da su Kosova i Metohija sastavni deo Srbije i da prosto je to nemoguće, mislim, nemoguće, ali mislim da nećemo ostati bez. Ne mogu, mnogo bi mi bilo teško i u ovom trenutku i sad posle emisije kad bih mislila drugačije. Volao bih pre pitanja koja su stigla, a stiglo ih je dosta, da pomenemo još jedno ime, jer verujem da imate mnogo šta za reći o njemu, to je nekadašnji upravnik Beogradskog zoovrta Vuk Bojović. A, to je... Vuk Bojović je jedan čovek koji ne može dva puta da se rodi. Vuk Bojović je bio svoj. U svakom trenutku ispoštovao sebe. Bio je toliko... jak, u smislu ličnosti, snage ličnosti, nikada nije pripadao nikome osim sebi. I kao takav je i otišao, da kažemo, na ono bolje mesto. Ja sam bila, dok je SPO držao grad, a SNS je bio na vlasti, bila sam direktor Dečijeg kulturnog centra, to je Takovska broj 8. Postavljena za direktora Dečijeg kulturnog centra. S obzirom na to da sam iz kuće gde otac bio, to sam prošli put rekla, ministar, tad su se zapravo bili SIZ-ovi, da budem preciznija, sekretar SIZ-a, što bi se prevelo ministar obrazovanja. Ja kad ulazim u nešto i kad se prihvatam nečega, pogotovo što nema veze mnogo sa glumom, onda se dobro u tom smislu potkujem svim stvarima koje... s kojima ću da se suočim na mestu gde odlazim. Tako da sam zakon o radnim odnosima imala u malom prstu. I došla sam u Dečiji kulturni centar i oni su mislili, ja došla glumica, sa njom ćemo lagano, tako. Međutim, videli su da ne mogu lagano, jer ja sam prvih nekih 10 dana samo gledala i posmatrala šta se radi.
I nije mi trebalo mnogo da shvatim da je bio lopovluk neviđenih razmera. Moram da spomenem jednu gospođu koja je još sa mojim ocem bila u komitetu, pa je bila glavna za kulturu, znači godinama i Titova štafeta i tu se ona isto petljala i muvala, pa ne znam sve, Gorica Mojović. Znači, Gorica Mojović je jedna koja je sve partije ovoga sveta. Zadržala se u DSS-u. Je li tako? Koštunici nije da... Ne, kod Tadića. DS. I tu je bila broj jedan za kulturu. Isto ona se pitala i ako se pravi pozorište, renovira na Terazijama i sve. E sad, Gorica Mojović je znala mog oca dobro. Sad povezujem malo privatnu i poslovnu priču da bi možda narod malo bolje shvatio. Znala ga je kao jednog poštenog čoveka koji je bio radan, vredan, koji je apsolutno se posvetio svom poslu i kome niko nikad ništa nije imao da zameri. Prošli put sam rekla da je moj tata vozio 128-icu kao ministar obrazovanja. I da je njemu to sasvim bilo u redu i da je on uvek govorio mirno, treba da se spava i tako. Znači, jedan prepošten gospodin. Ja sam u Dečijem kulturnom centru naišla prvo na ovako. Vi sad dođete Nemanja sutra u Dečiji kulturni centar i hoćete da upišete vaše dete u neku radionicu. Da li je to slikarska, da li je muzička, da li je engleski, da li je bilo koja. Pošto smo Dečiji kulturni centar imao te radionice za edukaciju dece i tako. I vi sad dođete i donesete, sad ću da lupim neke pare, ali na primjer donesete 5.000, 6.000 dinara i direktno date portiru. I portir uzme te pare. I tu se tako svi dolaze da upisuju svoju decu i svi kod portira. I onda jedan dan dođe meni čistačica koja je tu radila i kaže ovako, direktorka, ili imate da mi date neke pare, ovide mi Slava, ne znam, Sveti Jovan. Ja kažem, pa nemam, evo, ja ću da vam pomognem koliko mogu. I uzimam sad i svoje tašne, svoj novčanik, ona kaže, ali ne te pare. Ja kažem, kako, koje pare mislite? Pa ona je naša prošla direktorka i uvek smo mi imali te pare što da se pomažemo za Slavu i za ovo. Znači, to je bio razvojni put tog nekog lopovluka, kako sam ja došla i kako sam otkrila. Onda sam ja ukinula, to rekla sam ovako, od sada roditelji kad dolaze mogu samo da uplatili u pošti sa onim petim primjerkom ili u računovodstvo gore kod nas. Nema više kakav crni portir. Kako ću to pare kod portira? Zamrzne me ceo kolektiv. Normalno, zato što sam im ukinula dodatni novac koji oni nisu zaradili. Oni su imali svoje plate. Je li tako? Odmah dobijem, odmah ceo kolektiv stane protiv mene. Uopšte se ja nisam potresala, znam da radim ispravno. Nisu imali pojedinačne ugovore, nisu imali kolektivne ugovore, nisu ništa imali ono što je zakon o radnim odnosima, što morate da imate. Ako nekog primite da vam vodi neku radionicu na određeno vreme, mora da postoji ugovor. Ako imate kolektivni rad, mora da postoji kolektivni ugovor. Znači, ništa od toga nisu imali. Ja sam uvela sve to, ali na kraju, pošto sam videla da se radi o kolektivu koji je imao stečene radne, to jest neradne navike, oni su, to je tako, dođu sa pijace, pa krenu, na primjer, na engleski, pa kažu, ja, mi danas nećemo da držimo engleski, možemo sutra, ja kažem, čekajte, kako nećete da držite, roditelji su doveli decu, pa dobro, može to i za sutra, ne može, pa im ja onda otkinem od plate, pa oni nemaju platu kako su imali, pa dođu da se žale kod mene. I kako se žale, kako ulaze u kancelariju, tako sede. Ja pitan, ko vam je dozvolio da sednete? To je prva stvar. Pa ja sam došao da se bunim što ste mi smanjili platu. Koliko ste radili vi ovih mesec dana? Zašto niste odradili toliko i toliko? Imala sam te primjer. Pa sam imala primjer da mi dođe balerina, recimo, koja je vodila radionicu baleta. I kaže ovako, vi mene niste dobro platili. Ja kažem, kako vas nisam platila dobro? Pa tako što sam ja radila preko vremena. Ja kažem, dobro, koliko ste radili preko vremena? 20 časova. Ja joj otvorim lepo zakon o radnim odnosima gde piše prekovremeni rad može da se plati do toliko časova. Ti si mogla da radiš ženo i 50 sati, ali ja ne mogu da ti platim
To je tvoja dobra volja što si radila. Znači, jedino šta je mene štitilo, to je zakon o radnim odnosima. Ja ništa drugo nisam mogla, ni za što drugo se uhvatim, nego za to. Njima je to bilo nepojmljivo i neshvatljivo da jedna glumica to došla pripremljena potpuno i radila sve po zakonu. Znači, poštovala sam zakon. E sada, to nije odgovaralo gospođi Gorici Mojević. Mi smo imali na B92 tadašnji 1:1. Ove, gde je ona rekla nešto da će da me tuži, to naravno nikad me nije tužila, nikad ne bi ni dobila ove, na sudu to što je ona mene htjela da tuži. Svi su se pobunili, to Gorici Mojević nije odgovaralo, zato što je ona držala taj kolektiv pod svojom šapom. Drugo, Radost Evrope se tu isto umeša, koja je vodila Donka Špiček, gde su pare odlazile, ja ne mogu da vam kažem koje. A ništa od Radosti Evrope. Samo Radost. To, samo Radost. Samo pojedincima Radost. Onda, neki fundus u koji je ulagano, ne znam koliko para su ulagali, davali, od fundusa 2,5 haljine, od toga 2 haljine iscepane, pola haljine stoji onako. Znači, pare su samo tako, ne znam gde su odlazile. E sad, pošto sam ja prvo renovirala celu zgradu, tu ne mogu da grešim dušu, tražila sam pare od SPS-a. Od koga tražim pare? Od onih koji su bili na vlasti. Nisam bila član SPS-a. Tu mi je, mada su mi, tada je bio, ko je bio, ne mogu da se setim, za Zelenilo, direktor Zelenila, koji je rekao, daću vam novac ako se učlanite u SPS. Ja sam rekla, ja ne želim da se učlanim SPS, i odmah sam okrenula Ljubišu Ristića, koji je bio u JUL. I rekla sam, Ljubiša, kakav je ovo način, ja tražim pare za decu, za Radost Evrope, a meni uslovljavaju da moram da budem član JUL-a ili član SPS-a. On je odmah to rekao, naravno da ne. Veliki Ljubiša, koji uopšte nije, nikoga nije uslovljavao da li će da bude član ili ne, čovjek je isto iz te priče, htjela je da pomogne. Dobro, pustili su me na miru, nisam morala da budem član. Pomogli su mi i Kongrap tadašnji, Bane Dostanić, pomogli su mi i Gradsko Zelenilo, pomogli su mi i Mrkonjić, izgradnja puteve. Znači, ja koga god sam znala da ima pare, a svi su imali tad pare, su svi bili na vlasti, ja sam kod svakog kucala na vrata, ne bili mi pomogli da se ta ruina od zgrade u koju sam ja ušla u Takovskoj 8 sredi. Ta se zgrada sredila fantastično. Simpo mi je dao kompletno besplatan nameštaj. Dobila sam tepihe, dobila sam od Gradskog Zelenila našeg cveće, hibiskusi na sve strane. Renovirana je baletska sala koja je bila memljiva, neverovatno. Deca su samo tu mogli da se navuku vlage, to je bilo strašno. E, kad sam ja sve to završila, kad sam sve to uradila, ja sam čak i zaposlenima podigla platu za polovinu od osnovne plate. I njima sam to uspela da podignem. Znači, ja ništa nisam uradila, niti, a držala se sve vreme zakona. Šta im je smetalo? Smetalo im to što sam tražila nedeljni izveštaj i mesečni izveštaj rada. Čak sam počela i dnevni izveštaj da tražim. Jer ja sam, Bože, sprovodila tada represivne mere. Zašto sam sprovodila represivne mere? Zato što neće niko ništa da radi, hoće da uzimaju platu. Gorica Mojović u tom trenutku, da bi sprečila moj pošten rad, pozove Vuka Bojovića, koji je bio direktor, naravno, divnog zoološkog vrta. Vuka do tad nikad nisam upoznala. Pozove Vuka Bojovića, jer je Vuk Bojović bio predsednik upravnog odbora Dečijeg kulturnog centra. A tada su predsednici upravnih odbora smenjivali direktore. Oni su imali ingerenciju da smenjuju direktore. On je ušao jedan dan kod mene u kancelariju i rekao je ovako, da li želite, molim vas, dajte mi sve što ste do sad radili da ja pogledam. Ja sam ovako fascikle mu dala sve što sam radila od prvog trenutka kad sam ušao u tu zgradu do poslednjeg. On je čovek odneo, granski sindikat se uključi, pošto su se oni žalili i granskom sindikatu. Predsjednik granskog sindikata dođe kod meni i kaže, Lidija, šta hoće ovi ljudi od vas? Kad radite, jer, znate, kad ste u pravu, kad se u skladu sa zakonom, ne može vam niko ništa. Ne, to je jedino što je mene štitilo, ništa drugo. Ukinula sam im, i ovo još da kažem, ukinula sam telefone, nulu sam im ono stavila, a znate zbog čega? Zato što su mi dolazili račun za Dečiji kulturni centar, računi su dolazili basnoslovni, kao da sam Hajat, a ne Dečiji centar.
A šta, ja sam tražila listin. Nije mene ništa mrzalo da uradim. Išla sam u poštu, tražila sam listin. Ja dobijem listin, na tom listingu, da li vi verujete da sam ja videla da oni horoskop slušaju? Pa onda slušaju serije aktuelne koje su propustili. Pa to je strašno bilo. Uvedem nulu. Jao, da me ubiju. Znači strašno. Elem to da se vratim na Vuka Bojovića koji dođe i kaže potraži mi sva ta dokumentaciju, ja mu sve dam. Čovjek posle nedelju dana dođe i kaže ovako, o čemu se radi ovde, da vas pitam? Vama je, meni samo još nije došla inspekcija za vazduh. Sve su mi inspekcije bile. I svaki dinar, svaki onaj najsitniji, ona banka jedna je bila na svom mestu. A on kaže, ja ne znam zbog čega oni hoće vas da smene kad radite sve po zakonu. Ja kažem, eto videli ste. On kaže, ja dajem ostavku na predsjednika upravnog odbora Dečijeg kulturnog centra. I tu se direktno zameri sa Goricom Mojović, tu se direktno zameri sa, ne znam, Đilas ko je bio tu, i oni krenu da čoveka maltretiraju, da se iseli zoološki vrt koji je već 100 godina tu gde jeste, da li mu je mesto dobro ili nije, ali tu je, do sad nije smetalo, pa što bi smetalo sad, i da mu eventualno predlažu neki drugi prostor. Predlagali su ratno ostrvo, ako ne rešim. Ratno ostrvo, ali na ratnom ostrvu ne može da bude zoološki vrt, zato što sam ja to sve proučila, zato što tigar ili ne znam, neka tako jača životinja mora da ima koliko kilometara može da bude njegov kavez, da istrči, da ovo... Znači, nisu zadovoljavali standarde jednog savremenog zoološkog vrta da se bude human prema životinjama. Tu je, verujte, eto vidite, ja ne treba ništa više o Vuku Bojoviću da vam pričam. Tu se on, znači, zakači sa Goricom i on i ja, on uzme advokata i mi odmah krenemo na televiziju, išli smo na Palma televiziju i sve smo o tom lopovluku pričali, o tome kako se radi, kako se uzimaju pare od roditelja. Ukinuti lopovluk jednako je navući na sebe gnev i bes. Od strane tadašnjih DS-a, to jest gospođe Gorice Mojovića. Nije prošlo mnogo, zvoni meni telefon, privatno, kod kuće, i kaže ovako, Lidija, da ti kažem, ja tebe moram da smenim, znaš koliko sam ja poštovala tvog oca, kažem vam, bila je u komitetu s mojim tatom, znam mog oca, znaš koliko sam ja poštovala tvog oca, ali ja moram tebe da smenim, ti si sve u pravu, ti si mnogo uradila za Dečiji kulturni centar, ali meni je lakše protiv tebe jedne, nego protiv celog kolektiva. Ja tu nisam razumela o čemu ona meni priča. Šta je lakše? Lakše je da podrži lopovluk. Ja sam samo rekla, ne želim da razgovaram sa tobom, mislim da to ne pripada tvojim godinama, da na taj način razgovaramo, zdravo, i završila razgovor. Sutra dan, moj otac mene zove, kaže, kupi Politiku, ja kupim Politiku i piše ovako, Lidija Vukićević razrešena dužnosti direktora u Dečijem kulturnom centru zbog represivnih mera. Znači, mi sve što hoćemo da uvedemo u zakon i pod zakon, i zakonski da se ponašamo, to je jednako represivne mere. Kakve represivne mere? Što sam ukinula lopovluk, to su represivne mere. Bez rešenja o razrešenju. Znači, nikada nisam dobila rešenje o razrešenju. Ja sam otišla, pokupila sam svoje stvari, jel da vam kažem, to je niži nivo, stvarno ja ne mogu da se bavim tim, ja sam pokupila svoje stvari, otišla sam iz tog Dečijeg kulturnog centra. Oni su me posle toliko puta zvali iz kolektiva, i balerina i ne znam ko sve, zvali su me, jao, vratite se, nama je bilo divno dok ste vi bili, zašto sam se ja stvarno davala u to, i ja sam zaista htela da se nešto napravi od tog Dečijeg kulturnog centra. A verujte, ta zgrada sad kako izgleda, nije, izgleda iz vremena kad sam ja bila direktor. Pritom sam počela da renoviram, dole ima divna pozorišna sala koja od bombardovanja je narušena. Ima fantastična pozorišna sala koja mislim da ni do dan danas, ne znam, greši dušu ako kažem da možda nije renovirana, ali ja sam počela i tu salu da renoviram. Znači, ako vi hoćete da radite, ako hoćete da radite u skladu sa zakonom, ako hoćete da poštujete zakon o radnim odnosima, ako ne dozvoljavate, ja recimo vučem taj hibiskus, na primer, dođem, dobila sam, ja se radujem tom hibiskusu, zato što će ta deca da dođu da vide nešto lepo. Ja vučem taj hibiskus,
evo, i kažem, domar, hoćete molim vas da mi pomognete, ne mogu kao žensko da izvučem, on mi kaže, znate, to mi nije u opisu radnog mesta, znate, tu čuvenu rečenicu, nije mi u opisu radnog mesta. A onda, kad su ono razulevana masa, kad je televiziju kidala i komadala i sve to šta su radili, ja sam došla ispred Dečijeg kulturnog centra sa Bežanske kose. Ušte me nije interesovali ni te demonstracije, ni menjanje vlasti, ništa. Kažem vam, apsolutno sam bila apolitična. Bez obzira što me SPO, je li tako SPO je Vuk Drašković? Da, da. Bez obzira što srpski pokret. Da, srpski pokret. Bez obzira što me SPO postavio na tu funkciju, ja nisam bila član SPO-a nikada. Znači, nikada. Postavili me, verovatno su verovali u mene, verovatno su verovali da ću da uradim to na pravi način. Kao i što jesam. Na kraju krajeva postoji dokumentacija, može sve da se vidi. Ništa ne pričam na pamet. Ja sam došla ispred Dečijeg kulturnog centra i stala sam, uzela jednu stolicu i sela ispred zgrade naše, jer sam krvavo dobila ta stakla koja su pre mog dolaska bila puknuta i polomljena, koja su pretili da deca nastradaju, samo prelepljena selotejpom. Znači, dobila sam iz ovog Zaječar, je li tako pravi staklar? Neka bude da jeste, ako mislim nije da... Mislim da nije bitno, uglavnom dobila sam ta stakla. Oni su isto ulagali u Dečiji kulturni centar. Ja sam ušla u svoju kancelariju i rekla, ljudi, hajdete da izađemo da sačuvamo ovo što smo napravili, to jest ja, nisu oni, ali nije bitno, nikada neću da sebe stavljam, ma koliko loš kolektiv bio. Hajde da sačuvamo, su rekli, jao, pa vidite, oni su razulerena masa, oni mogu da nas udare, mogu ovi, ne, ništa, ja sam izašla sama, stavila sam stolicu ispred i ovako stala. I sad, ja sam čuvala moja stakla i moj Dečiji kulturni centar. Momci koji su meni bili čak na kraju negde, mislim, to je jedna masa koja je, recimo, se vozala po onim sa stolicama na točkićima, ili je to sve iz televizije uzeto, pa su onda jedan deo kompjutera uzeli, a ne znaju da im taj deo ništa ne znači bez onog drugog dela kompjutera. I tako, oni krenu prema Dečijem centru, ja kažem, daj, nemojte sa sve onim toljagama što su nosili. Ja kažem, nemojte da mi dirate, bro, ovo je Dečiji centar, ovo nema veze s televizijom. A oni kažu, ja, Violeta, potku ti tu? Ja kažem, zato što je ovo zgrada Dečijeg kulturnog centra i nemojte slučajno da razbija to vas takvi. Verujte, nisu nas dirali, nisu, Dečiji kulturni centar je ostao nedodirnut. Niko nije pa falilo jedno parčence stakla. Hoću da vam kažem, stvarno sam se tu dala i borila, jer vi na kraju shvatite da bez obzira na sve to što su vam osporili, nisu osporili, pravi ljudi znaju, ali vi ostajete negde, uvek je važno da stojite iza toga da ostanete čisti posle nekog obavljenog posla. Eto, 6 meseci sam samo bila u Dečijem kulturnom centru. Napravila više nego što su oni napravili za sve vreme dok ja nisam došla. Godine, godine, godine. A zašto? Pa nisu mogli da naprave, zašto su krali? Zato što su uzimali pare. To radost Evrope, to je smešno što je bilo. Znači, to Dečiji kulturni centar, ta uplaćivanja bez petog primjerka, to je bilo nešto katastrofalno. I vidite kako može uz malo truda, malo rada i kako kad se ukinelo povlog, kako može da se napravi. I napravi, stvarno, ja sam ponosna, ja i dan danas kad prođem pored te zgrade, ja se osjećam dobro. Stvarno se osjećam dobro. Eto, to vam je ta priča. A da, posle i ovo sam zaboravila. Posle sam ja već ušla u Srpsku radikalnu stranku i u Skupštini grada, pošto sam bila prvo gradski odbornik, sretnim, naravno, koga, nego Goricu Mojović, koja je uvek tu, sretnim Goricu Mojović i ona kaže, ja, znam da si ti bez posla, hoćeš da ti, otvorili smo divno pozorište, renovirali smo pozorište na Terazijama, taman ti odgovaraš za to. Ja sam rekla, stvarno je ovo sramno više što slušam, ukrenula sam se i otišla. Sada se nećete sresti sa Goricom, ali hoćete sa nekim pitanjima koje su gledaoci postavili. Šta kažu gledaoci? Da, bilo je zanimljivih. Recimo, da li biste se vratili u vreme Her Žike Pavlovića i po čemu su se te godine kada je snimana Žikina dinastija razlikovala od današnjeg vremena? Uvek bih se vratila u te godine i u to društvo, pravo da vam kažem. Tako smo snimali Žikinu dinastiju, to je bilo jedno lepo, opušteno vreme. Vrednosti su se poštovale pre svega, neki drugačiji odnosi, neke drugačije zakonitosti su vladale, znala se hijerarhija, znao se ko je veliki glumac, Žika i Milan,
Znao se ko je reditelj, ko je glumac, sad se to sve, bojim se, manje, manje i manje zna, sad se tu negde nameću neke druge vrednosti, a sve pozivajući se na 21. vek i slobodu mišljenja i slobodu ličnosti. Tako da, vratila bih se, rado bih se vratila. A šta je to, recimo, izdvajalo jednog Bekima Fehmiua i Batu Stojkovića i čuvenog Vozdena ili Valtera od lica koja se danas pojavljuju? Lična vrednost u svakom smislu, kako profesionalno, tako i ljudska. Znate, kad je čovek veliki, kad je čovek širokih pogleda, shvatanja, vidika, kad nije ostrašćen, kad nije zavidan, kad je svestan sebe, onda je mnogo lakše i mnogo lagano igrati sa takvim ljudima. Takvi ljudi su išli jednim, sistematično su došli do svog, išli su korak po korak, pa su došli do toga što jesu, do tih svojih imena i do tih raskošnih karijera, a nisu došli preko ne znam kakvih kombinacija i ne znam čega sve da bi se za njih čulo. Ne, Bekim Fehmiua je igrao i u kod Saše Petrovića, i pa je igrao i do relativno skoro, da kažemo, u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Znači, mi smo pratili njegov razbojni put. A bio je i Odisej. A ja se uvek šalim pa kažem, svako mora da prođe taj, trebalo bi da prođe taj razvojni put Bore Schneidera. Znate na što mislim. Zaista, taj razvojni put mora da se prođe. Ne možete vi odjednom da postanete neko, možete da zasijate možda u nekom projektu, ali nema trajanja. Trajanje je uvek važno. Zašto su trajali ti ljudi? Pa samo zato što su bili veliki kao ljudi, kao umetnici. Umeli su da kanališu sebe, nisu bili zavidni, nisu se trpali nigde, oni su bili, publika je bila željna njih i prosto ih je publika birala. A kad vas publika bira, to je mnogo veće nego kad vas bira reditelj ili ne znam ko. Pa mi danas imamo tu situaciju da se, recimo, više govori o pauzama sa snimanja iz tog perioda nego u aktuelnim filmskim projektima. Upravo to, upravo to. Onda zamislite koliko su ti ljudi bili zanimljivi, a ne dao nam Bog sad da slučajno prepričavamo šta se dešava u tim pauzama snimanja. To bolje da ne zna javnost. Za mnoge filmove i mnoge, mislim na to bahato ponašanje, na to nadmeno i bahato ponašanje, a još niste napravili ni ime ni ništa. Ima jedna izjava Marka Živića, bio nam je gost nedavno i zanimljiva je u najmanju ruku, mislim i da je vredna pomena. Rekao je, bitno je da kada se ljudi penju u stepenice, paze kako se odnose prema tim sustanarima koji je sreću, jer jednom će se spuštati. Ti ljudi su i dalje to, da. Tako je, tako je. Što kaže, pa to je ono što kaže, to kaže Patrijarh Pavle, baci kamen uzvodno i kreni nizvodno, vidjet ćeš kako će da ti se vrati. Pa to je istina. Morate da budete, ne treba, u stvari tu ne treba nikakva filozofija, ništa vi ne treba da učite kako sad ja treba prema ovom, treba da budete svoj, treba da budete čovek duše i čovek ljubavi. Ako ste neko ko širi ljubav, ko ide iskreno, ko poštuje druge, makar bio i mlađi glumac od vas, i idete s jednom čistom emocijom, pa ja ne znam šta bi trebalo sad tu loše da vam se dogodi, osim ako se radi o skotovima nekim koji će namerno da vas nešto provociraju, ali to pokazuje njihov niži nivo. Znači, ja uvek mislim da čovek, poštujući tu svoju, ako je ima, ljubav koju nosi sobom, a pre svega mislim da zaista je neminovno da čovek napravi taj mir u svojoj duši, da ima, da bude vedar, da bude blagonaklon prema okolini, da bude blagonaklon, da ne sudi, da ne bude dželat, da ne omalovažava. Meni ljudi, recimo, koji se dive nekim ljudima na položaju, a onog ložača u pozorištu, neću s njim da pričam, za mene su nula. Ogromna nula, precrtana još. Koliko je takvih u vašoj branši? Boga mi, ne samo u mojoj branši, da vam kažem. Ne samo u mojoj branši. Mislim da nekako ljudi su počeli da inkliniraju
takvom odabiru, ne znam zašto, da li da bi što pre došli do nekih svojih pozicija ili da bi, servilnost me užasala, da vam kažem, ja nikada nisam mogla budem servilna. Možda sam bila servilnija, možda bih bolje prošla. Ako ništa drugo, možda bih odigrala Nađu Romana Londonu Crnjanskog, što sam ceo život želala, eto. Ali radi tog nekog dodvoravanja i toga, skloni su da menjaju mišljenja. Čak ako su o nekom imali lepo mišljenje, ako sad taj neko drugi misli loše o njemu, a ima koristi od tog drugog, on će da kaže, ma jeste, ja tako mislim. I ono što ja to prezirem, ja to ne mogu da vam kažem. Mi je to strašno. Crnjanski je preživio onu raspravu o avionima i dvoboj, kada oficir nije želeo da puca u njega, nije preživeo kao u ostalom niko vreme. I dosta vaših kolega je takođe otputovalo. Ko vam je bio najdraži filmski partner? Bata Živojinović. Bez razmišljenja. Bata Živojinović, njega sam obožavala kao čoveka, kao glumce, kao umetnika. Volim ljude koji znaju da prepoznaju. Znate šta kažu? Kažu, ja mislim, onoliko si koliko umeš da vidiš i da prepoznaš. To si ti. Jer ne možemo mi sami za sebe da budemo i ja sam sad to. Ne. Ja sam ono koliko umem da prepoznam, koliko umem da vidim. Jer džaba vama što ste vi divni, naočiti, poseban, sad stvarno vama upućujem komplimente, nije primjera tek radi, nego hvala, zaista, džaba vama ako to neko ne ume da prepozna, ako neko samo prođe pored toga. Ali na svu sreću, umeju ljudi da, znači, ja sam onoliko i bogatija sam i ja što vas prepoznam kao takvog. Jel' tako? Ja sam bogatija za to. Ja sam slepa, onda sam slepa kod očiju, kod svega onoga što mi Bog dao da budem zdrava i prava, ako ne umem da prepoznam lepotu nečiju, duha, stanja, radost nečiju. Pa mislim, znači, onoliko smo koliko umemo da vidimo. A bojim se da više ljudi gledaju, uzvišen čovek poštuje svoju dušu, a neuzvišen čovek materijalna dobra poštuje. Razumete? A sve kreće od te duše. Sve kreće od te duše i sve kreće od toga koliko umemo da vidimo, da prepoznamo, koliko smo srećni. Ja sam posle vaša emisija najsrećnija na svetu. Mene uopšte ne zanimaju nikakve opaske, pozitivne kritike, negativne, ništa me ne zanima. Zato što sam ja ovde bila ja. Ja sam vama sve rekla ono što je tačno. I drago mi je da postoji emisija poput vaše, Balkan Info, gde radimo bez cenzure. Ali vi znate da ima i drugih emisija i jedno od pitanja je bilo da li današnje televizije, pretežno da ni mi ne globalizujemo, promovišu prostituciju, nemoral i posrnuće porodice, i ako to rade, da li to rade svesno zbog novca ili je naprosto neka dublja agenda u pitanju? Da vam kažem, ja mislim da postoje televizije koje apsolutno svesno promovišu. Pa to vam je ono, na 6 kanala vas uče kako da kuvate, a onda na 7 kanala vas uče kako da smršate. Daju vam predloge kako da ukusno skuvate, a onda dalje idete, oni kaže, a ovako ćete da mržete, to vam je to. Oni vam, nije to tek tako, to je vrlo smišljeno urađeno. Proturaju vam malo tu, proturaju vam malo i taj drugi neki, kako bi moglo drugačije da se živi. Ja sam recimo, nisam pristalica toga da u nekim dnevnim novinama se provlače neke torbice od 20.000 evra i putovanja na daleke destinacije od koje koštaju toliko i toliko. Ja apsolutno sam protivnik toga. A o čemu to služi? Evo, ajde da se mi sad pitamo kakva je poruka. Sve mora da ima neku poruku. Koja je poruka? Prosečna srpska devojka. Jel može da ima takvu torbicu? Prosečna srpska devojka koja studira na državnom fakultetu, i to hoću da kažem. Vrlo mi je bitno da kažem na državnom fakultetu. Ali može verovatno da nađe neko ko će joj omogućiti. Hoćemo da je promenimo svest na taj način. Znači, mora da bude veoma jaka ličnost. Mora da bude iz veoma, veoma kuće koja se bavi decom. Ali nemaju svi sreću da su jake ličnosti. Oni su
nežne, krhke biljke koje su otišli, mama i tata su jedva skupili da ga pošalju u Beograd, da je pošalju u Beograd, da je upišu i ponosni su što je ona na državnom fakultetu, ekonomskom ili pravnom ili ne znam kom. Srećni, to jeste za ponos. Meni jeste za ponos. A onda, odjedan put na trećoj godini, pošto ona svaki dan računa kako će dnevno, koliko će da potroši, da bi imala taj budžet koji joj roditelji šalju za ceo mesec, odjedan put na trećoj godini već je više dosta te računice i te matematike, i ona kaže, pa vidi, ova bre ništa nije završila, ima torbicu, ne znam da li je Louis Vuitton ili koja od 20.000, pogledaj kako, gde god izađem, kažu da sam riba, da izgledam ovako, onako, što ja da ne bi krenuo? Katastrofa. Posrnuće društva. Posrnuće. Čemu? Ja samo se pitam šta je poruka i kome je to poruka i kakva je to poruka. Jer sve što radimo, ja sve što postavim na svom Instagram profilu, ja znam da to mora da ima neku poruku. Zato što sam javna ličnost. Znači, ne mogu da tako nešto ovaj... I prošli put sam rekla, evo i sad zagovaram to, šta je sramota nemati? U čemu je, šta je, da li neko dete treba da pocrveni zato što nema, ne znam sad, neke patike najnovije ili zbog čega? Pa ne treba zbog toga da pocrveni. Treba da pocrveni zato što je nekog uvredio na pravdi Boga, što se neko loše osjeća zbog njega. Treba da pocrveni onaj koji je rekao, ma daj beži ti iz našeg društva, nemaš te patike i te. Taj treba da pocrveni. A ovde sve dolazi do, sve se obrnulo kod nas. Oni koji treba da crveni, ne crveni, nego crveni oni koji ne treba da crveni. Oni koji treba da se osjeća da se osjeća loše, ne osjeća se loše, nego onaj koji treba, koji treba da se osjeća dobro, taj se osjeća loše. Apsolutno prepakivanje mozgova, apsolutno vrednosti su se totalno zamenile, promenile i to je nešto strašno. Još na to kad nadodamo uniformisanost, u kom smislu uniformisanost? Ravne ispeglane kose, usta četiri broja veće, ne znam, ovo ovoliko sad da ne detaljišem, znači to je apsolutno jedno, apsolutno vi nemate individualizma, nemate ničega, imate jednu fabriku proizvoda, to su proizvodi. I zašto onda ovako olako donosimo, etiketiramo ljude? Zato što ljudi postaju roba i samo stavljamo etikete, tak, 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 bez imalo razmišljanja i bez imalo suštinskog bavljenja tim ljudima. Nego kao u ne znam, u C marketu ili kako se zovu već marketi ovi naši, ovi DIS ili ostalo, eto DIS srpski da spomenem, znači kao u DIS-u stavljaju samo etiketu ova roba toliko, ova toliko košta, ovo to reka. Ali dobro, ljudi kao da od uvek i osjećaju tu potrebu da pripadaju trendovima i vi se sećate recimo one reklame još nekad za Biome, da se Biome 4 pila u autobusu bi bila. Da, jeste, jeste. Da, strašno, znam ste to. A dobro, to je to mi još... Jao Bože, Nemanja, vi me slatko na smest. Volao mi sekund samo, eto, da se osvrnemo na to što ste rekli oko crvenjela. Da, da. Ima jedna priča, ona gotovo sigurno nije istinita, ali oslikava kako bi trebalo da izgleda. Kada je dečak ukrao hleb pa je završio na sudu, aha, onda je sudija kaznio sve prisutne jer su oni uzročnici toga. Aha, aha, pa da, pa dobro jeste, tako je. Pa jeste, evo, ja ću da vam kažem, moja sestra je ovaj sudija i relativno skoro mi ispričala, možda ja ne bi smela sad to da iznosim, ali dobro, ne govorim ni jedno ime ni prezime, ali slično, uhvatili su dečaka koji je ukrao, dečak, momak, mislim, znači više od 18 godina, 19-20, koji je ukrao neke čokoladice u... I toliko su ga napali, i toliko su ga osudili, i to kaže ona da je mogla suzu da pusti. Koliko je on drhtao, zamislite, tog greha. Nekog osuditi što je ukrao čokoladicu da pojede, da, to je strašno. Mislim, ću da kažem to kamenovanje, evo sad smo mi veliki, evo, jao, to je strašno, to vidite koliko smo mi moralni, koliko smo mi to nikad ne bismo uradili.
I volao bih... Imate li šta? Da, imam. Volao bih za sam kraj čisto da ispoštujemo taj primarni duh emisije. Ljudi su pitali da li nam pišu lažnu istoriju, da li tu napisanu lažnu istoriju učimo i da li postoje neke navodno teorije zavere u koje verujete i koje ne smatrate teorijama zavere. Ću da vam kažem, ono što rekoh negde s početka razgovora, kad se istorija završi, pojavljaju se istoričari, je li tako? Ja sam učila i Rudo, i Jajce, i 41. i kad je Tito bio ranjen, i kad je i kad sam igrala žmurke kao dete, ja sam skoro tu pričala moje deci, mi kad se ono zapljunemo, kad nekog nazivamo, mi kažemo put i to pu Jovanka. To je tako bilo. Tako, znači put i to pu Jovanka. To, sad se sprema neka serija, čini mi se isto Tito i Jovanki, nešto će da bude. Znači, mi smo u to vreme, onda su mi odjedan put sve ni podaštavali tu istoriju. Rekli, to što ste učili, to nema veze. A ja što sam se trudila, što sam se tresla ovako, da ću da znam istoriju od 41. do 45. šta se sve dešavalo, koji je ušao, kad je bio plenum, kad je ovo, kad je ono, to znači sve se to baca. Ne što se to baca u vodu, nego što vam oduzima neke godine života. Vi kažete, pa čekaj, ja sam bacila te godine života. Ja ne mislim da sam bacila te godine života, jer to Tito jeste bio naš predsednik. Bio je istina je da smo svi plakali kad je Tito preminuo. Ja sam tad bila u Veneciji sa srednjom školom, bilo neko putovanje, Trst, pa Umag, Venecija. Svi smo plakali, iskreno rečeno. Ja sam bila u komunističkoj partiji, ono KP. Znate, ono, proletari svih zemalja, ujedinite se. E, imala sam i ja tu knjižicu. Međutim, ja odem na fakultet i vratim tu knjižicu, zato što shvatam da su oni mene samo uzeli tu, jer sam ja odličan đak, bilo u osnovnoj, u stvari u srednjoj školi je bilo bitnije. I ja vratim, kako sam vratila tu knjižicu, izađe na oglasnoj tabli, Lidija Vukićević izašla iz komunističke partije. Naravno, moji roditelji se šlogiraju kad dođe onaj da vam traži članarinu na vratima, da platite članarinu, kaže, gde je tvoja partijska knjižica, kaže, ja to nemam, ja sam to vratila. Kao, kako si mogla da vratiš i to? Znači, nigde nisam išla zato što je to moralo tako. Nigde ništa nisam poštovala zato što je to bilo nametnuto, zato što će možda to bolje sutra da mi donese. Uvek sam išla onako kako sam ja osjećala i ono što sam ja mojim očima videla i kako sam ja shvatala stvari. I zato ja strašno poštujem svoj život. Ja uopšte poštujem život. Zato se tako i ponašam. Ne mogu da živim po nečijim načelima, upravo zato što nećemo da živimo oko kornjače skala Pagosa 3000 godina, nego ćemo da živimo toliko koliko ćemo da živimo, jedan prosječni ljudski vek. I ne želim da živim lažno. Želim da živim iskreno, istinito i onako kako ja hoću, ma naišla na osudu kakvu god. Pritom, ta osuda mene ne može da poremeti, zato što sam ja radila na sebi i to je moja preporuka i poruka ljudima na kraju naše emisije, ako smo već skoro došli do kraja, da gledaju, da nađu unutarnji mir. Mnogo se lakše i lepše živi, ali zaista mnogo lepše. Ništa vas onda ne dotiče, ništa ne može da vas izmesti, jer kako lepo, tako i ružno. I lepo prihvatate sa merom, i ružno prihvatate sa merom. Imate taj odnos prema stvarima, a pre svega imate odnos prema sebi i prema jednom mirnom životu, još ako vam je Bog dao da budete zdravi, šta ćete više? Lidija, hvala vam puno što ste bili još jednom naš gost, bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama, zadovoljstvo što sam eto danas okružen sa dve dame ovde i nadam se da ćemo se videti opet. Hvala vama Nemanja, ja se nadam, meni je velika čast što ste me po drugi put pozvali u vašu kuću koju mnogo volim, Balkan Info, i uvek ću rado dolaziti i bez intervjua, zato što ovde dođem da dušu svoju napojim. Eto. Poštovani gledaoci, pratili ste intervju produkcije Balkan Info, hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.